Arči, kažem ti, ima posebno mesto zašto smo zaista prošli sve i svašta. Kuzma i ja funkcionišemo super i svađamo se, svaki dobar odnos je i takav da se ljudi svađaju. Ja sam dušu isplakao kada smo tog psa uspaljivali. Ali ja kad se isključim, kad je time out, pa se pusti reklame, ja i drvlje i kamenje i psovke i udri glavom. Imam ga 3 sata. Treba životinji da oduzmem život jer je to bolje za nju i da vam platim. Baki je otišao sa 17-18 godina i tako. Jel možda zamisli sad život bez pasa, bez ljubimaca uopšte? Mogu da zamislim život bez ljudi i priželjkujem ga iskreno. Ja sam mislio da sam šmeker kad mene moj trener zove. Mi na plaži, on kao Luka, treniraš, jel se držiš ishrane. Nismo bili od izobilja do da smo spavali on i ja na ulici. Ja se ljutio na moje što idu da kupe Maltezera. Ono dolazi i obraduje ti se. Znači nisam se nadurio, bukvalno nisi teo da je gledam naši. Ovo su ti malo teške teme, brate. Bolje da idemo dalje. Možda ljudi ne shvataju kao vatromet pa petarde se. Ja smo mi svesni da nešto pacimo ovde i to pukne. I nama je to zadovoljstvo. Gledam da ih slonim sa ulice i tačno vidim 2 mala lisca i mama i tata i mama koja ga pomera. I sad ja uključim live da ljudi misle da sam nadrogiran. Imaš drugari koji te zezaju, vidi ga 2 metra, ja nisam bio mišićav, kao imaš pulu, meni to bilo super. Grešan sam zašto nisam bio bolji prema njemu, ni svuda išao sam. Glavno mene zovu, zgažena mačka, zgažen pas, ali živo, ali možda se ovo. I onda ja vodim kod svojih veterinara, imam ih nekoliko. Stavio je zlatni lančić, posljednje što smo imali u kući, stavio je oko vrata, vraća se kući i plače sve vreme. I dođe ispred solitera i Boni ispred solitera. Bez lančića, naravno. Dobar dan i dobrodošli u Njuškast. Moje ime je Nenad, a vaš domaćin Njuškasta, naravno Bagira. Bagira, dobar ti dan. Ko nam je današnji gost? Naš današnji gost je Luka iz najpoznatijeg košarkaškog podcasta sa Lukom i Kuzmom. Luka, dobro mi došao. Hvala na pozivu, zadovoljstvo je i nismo još ni počeli da pričamo, već je zadovoljstvo zato što znamo o kojim ćemo temama da pričamo i nadam se da će biti što manje košarke. Tome se nadam. Možemo, ali što dalje od košarke, što bliže njima i to će biti pun pogodak. Vidi, s obzirom da držite podcast koji je o košarci, morat ćemo da se dotaknemo toga. Hoćemo, naravno, da, ali... Prvi put sam došao do toga da kažem ne znam o čemu ćemo danas pričati, zato što prvo, obojica smo partizanovci. Volimo da pričamo, znači slične teme, osim kažem košarku samo Partizan pratim, tako da i volimo životinje. To ti je to si ti već imamo 2 sata garantovana dobrog druženja, tako da bez brige. Ali ajde, za one koji ne znaju ko je Luka, ko nije gledao vaš podcast, ko je Luka mimo podcasta toga? Znaš šta, ispostavilo se da zaista ljudi mnogo znaju o podcastu, tako ja često upadnem u zamku, pa sad ja nekome, znaš, kad me nešto pitaju, pa kažem, kaže, da, znamo, znaš, tako, po tim radnjama i sve, ispostavilo se da to ima veći domet i doseg nego što sam mislio. Ali u suštini, znaš šta, kod nas u podcastu je poenta da budemo prirodni i da pričamo otvoreno i mi uglavnom pričamo o košarci, ali pričamo i o životu, pričamo o svemu i svačemu. Tako da nameravam da tako bude i ovde, pa još možda za stepen jače. Tako da nema šta, ja ću ti reći iskreno, Luka Spasovski je jedan realno propalitet u svemu što je radio do tada. Imao sam milion nekih projekata, ono što je posle košarke, znači prvo sam bio, propao sam u košarci, ljudi kada pričaju o tome, odnosno kad ja pričam više o tome, ili oni koji me znaju od ranije kada pričam o tome šta je realno moglo da bude, mislim da se ja time hvalim, ali to je najveći, ja ne znam sad koji to beše tim, koji beše film, gde kaže, ne znam, kao najgora stvar je propali talent, znači kada ne iskoristiš talent, wasted talent, ne mogu setim sada gde to ima, poznati neki film, koji gledam tipa 100 puta, ali ne mogu sad da se setim koji je. Znaš šta, imao sam da kažem nacrtano da budem košarkaš, iz nekog razloga svi kod mene u porodici su jako niski, ja sam visok, imam 2 metra, volao sam taj sport, trenirao sam ga, onako da kažem u tom nekom dobu kada sam odrastao, trenirao sam ga baš zato što volim, u smislu patološki, košarka mi je bila beg od svega tokom 90-ih, a bilo je svega i svačega i lošeg odrastanja. Iako su mi roditelji bili visoko obrazovani i pošteni, baš zato se nisu dobro snašli u 90-im, tako da bilo je gladi, bilo je svega i košarka je bila, kažem, izlaz iz te neke svakodnevice i kada to nisam uspeo, znam zašto nisam uspeo, zašto je bila ideja da dođem do Amerike i već su tamo pisali kako ću da budem Novi Stojaković i Novicki. Ti si 99. i otišao u Ameriku. 99. sam otišao u Švedsku, da igram 4. godinu tamo, s tim što tada su bila pravila koja mislim da su se vremeno izmenila da ti ne smeš da imaš sad sigurno
sa ovim novim NIL-om, ali ti nisi smeo da imaš nikakav profesionalni ugovor, pa sam otišao tamo da igram za neku stipendiju, da pobegnem bukvalno odavde, tamo sam pritom imao neku rodbinu. I recimo, primjer radi, kad smo kod te Švedske, ja sam otišao sa 63-4 kg na ovu visinu i vratio se sa 95. Tako da, i on si, kako si tamo, kao ne znam šta, ne, tamo je samo imalo da se jede posle treninga. A onda je došla ta Amerika, gde sam ja mislio da sam tu završio priču, da odem tamo i da je to, da me čeka NBA liga, da me čeka tamo ne znam šta. Pritom je bilo problema sa koledžem, jer sam imao loše ocene u toj jednoj godini srednje škole, jako loše ocene. Kada je bilo bombardovanje, zaključili su mi sve dvojke, sa tim ocenama nisam mogu da idem na ove univerzitete, što se kaže, koji su me tražili najjači univerziteti, onda sam išao drugim putem gde je to moglo da se zaobiđe, pa onda kao druga ili treća godina da pređemo u NCAA. I kad sam otišao tamo, mislio sam da eto, sad sam postigao nešto i sad mogu da se opustim. U stvari trebalo je, znaš šta, ljudi kada igraju, kada se bave sportom pa često kažu nije imao ko da te gura. Kod mene apsolutno niko u familiji nije znao ništa o košarci. Dakle, apsolutno ništa, osim starih brata od tetke koji me vodio na utakmice i to je to. Mama i tata, znači tata se pojavljivao na utakmicama, oni su znali da imam neke treninge, ali niko da mi objasni da je to sad jedan novi početak. Ja kad sam odlazio u Ameriku, i način na koji sam otišao, na koji su me dočekali je bio stvarno kao ono ispraćaj, evo ga, gotovo, uspeo je, to je to. Međutim, ispostavilo se da tamo je taj put bio isto krivuda, malo taj moj temperament, malo tvrdoglavost, malo i stvarno neke povrede. I onda sam bukvalno došao u tu situaciju da kada nisam došao do NBA lige, da sam bio u fazonu košarka me više ne interesuje, to je bio moj cilj, to je bilo realno. I onda sam se vratio i igrao još malo onako za svoju dušu. I posle toga se okrenuo nekim drugim stvarima. Te druge stvari su uglavnom bile propale, uglavnom, kažem, svi ti moji projekti testirao sam sebe da vidim dokle mogu šta mogu sve da uradim u nekim sferama u kojima ne znam ništa. I onda tako se dešavalo da, eto, završio sam u tom novinarstvu, što nisam studirao u Americi, studirao sam istoriju, američku. I onda sam bio urednik u Danasu, to je isto bio neki čudan put, pa sam onda postao stand-up komičar, radio u Ben Akibi, pa sam onda probao i neke nevjerovatne TV formate i bio voditelj jutarnjeg programa na TV Pinku između ostalog i nigde se tu nisam našao. I onda je krenula ta karijera sportskog komentatora gde sam se našao, koja mi je prijala, koja je bila fantastična, osim u onom najbitnijem delu da finansijski možda ti obezbedi normalan život. Ali i tu je onda bila takođe borba sam sa sobom. Tu mislim da sam bio dovoljno uspešan da zaista uživam u tome i da je to izgledalo, mislim, okej. Onda se pojavio taj podcast sa Kuzmom i onda je to sve dobilo, da kažem, onda sam bukvalno pronašao nešto što nisam verovao da mogu toliko da volim. Zašto sam mislio sportsko komentarisanje mečeva, košarke pre svega, ali i drugih sportova, ne može bolje od ovoga. Znači, mislio sam to je moj idealan posao, ja ništa ne bih menjao za ovo. I recimo kad se pojavljaju se ti neki bizarni tekstovi kao 10 najboljih poslova na svetu. I sad, ne znam, prvi je neki čuvar najbolje plaže na svetu na Tajlandu, drugi, ne znam, neki degustator prostitutke, treći, ne znam šta, četvrti. I ja razmišljam, pa moj posao je bolje od ovoga. Onda je krenuo podcast sa Lukom i Kuzmom, ja sam shvatio ovo je... To je to, no. Tu mogu da budem ja, zato što ti u prenosu naravno ne možeš da budeš potpuno ti. A iskreno, što sam stariji, sve mi je teže da se foliram i, znaš, ti ovde naravno možeš da budeš profesionalan, ali to isto, znaš, ja sad imam temperaturu ili mi je loše, ili mi se ne radi, ili šta god. Ja moram, znaš, dobar dan, moram profi i recimo, dajem ti primjer, kada gledam košarku ili kada pratim košarku, daću ti primjer, prenosio sam ovaj antologijski meč između Srbije i Italije kad smo poraženi na poslednjem evropskom prvenstvu i sad ti tu možeš budeš profesionalan. Ali ja kad se isključim, kad je time out, pa se puste reklame, ja i drvlje i kamenje i psovke i udri glavom ovo i samo lomi kabinu i onda se vratiš i kao, evo, nastavlja se utakmica. I onda to jednostavno, znaš, a ovde u podcastu ljudi jednostavno ispostavilo se da to ljudima prija. Em što košarkaški nam očigledno veruju to što pričamo, posebno Kuzma, koji je... A dobro, i znate dosta o tome i, mislim, ljudi veruju i što ti kažeš, da. Dobra je baza, onda možeš da provučeš i da budeš zaista prirodan. I kada, mislim, mi to naravno izbegavamo, ne preporučujem nikom i gledam ja, ali kada ti se opsuješ, kada si tužan si, kada si srećan si, kada se svađamo se. Dakle, naš odnos, moj i Kuzmin,
nije apsolutno ni za jedan promil drugačiji iza kamera i ispred kamera, jednostavno to smo mi i nikada ne pričamo o tome šta ćemo kako će izgledati emisija. Da, ne dogovarate se unapred, što je... Da, i tako da ovo, kažem ti, imao sam tu sreću da pronađem partnera koji je u tome takav kakav jeste, fenomenalan, pritom opet neka suprotnost u odnosu na mene što se tiče tih nekih utisaka košarkaških, načina na koji priča, ja sam više živčan, on je smiren i postavilo se to, nismo uopšte tako na početku ni hteli. On je zvezdaš, ja partizanovac i tako neke stvari o kojima nismo razmišljali, ispostavilo se da su zaista idealne da neko ko voli košarku možda nas sluša, da ne promeni posle 2 minuta. Tako da, iskreno ti kažem, i dalje sam u fazi oporavka od svega, ne mislim samo na taj deo komentatorske karijere, nego mislim na ceo život koji je bio prilično težak, gde sam ja glavni krivac što nisam učinio da bude lakši. Jedno vreme sam bio neozbiljan, jedno vreme sam bio tvrdoglav, znači sve neke moje mane kojih IHH ima su došle do izražaja. Sad ovaj podcast je faza oporavka koja će trajati još dugo, da se finansijski, ljudski, zdravstveno oporavim, tako da Srki Radović, kolega moj, mi je baš rekao, nešto smo pričali baš na tu temu i onda on našao podatak koliko treba oporavka od nečega, tu sam ja sebe pronašao da mi treba od sada još jedno 12 meseci, tako da, eto, pa dobro, blizu smo onda, da. Izdržiti godinu dana i onda ću vjerojatno moći da se posjetim i sebi malo i da se vratim nekom treningu, pošto sam se tu ozbiljno zapustio. Psihofizički sam se zapustio u ovim svim mojim avanturama, ali kažem, podcast je sada tu slamka spasa da počnem ponovo da normalno funkcionišem i na dobro sam putu. Ne znam da li pratiš ono domaći seriji i ostalo, to što si ispričao sad unazad, Vrući vetar mi dođe jako sličan. Znači, radio si sve ono, pokušavao si i ostalo dok ne dođeš do tog trenutka da ti stvarno prije to što radiš i da uživaš u tome. Tako da, neću kažem da si isti Ljubiša Samardžić, ali sve ovo što si ispričao dođe mi na to. On je neki antiheroj u toj seriji, koliko znam. Ja sam bio mali kad sam gledao, ali znam naravno Vrući vetar šta je i Šurda i kompanija, ali znaš šta, to je kompliment. Bilo kako poređenje s Ljubišem Samardžićem. Ali mislim da svi težimo tome, znaš. Ja recimo gledam ljude oko sebe koji moraju zaista na svom poslu da onako gaze po nekim svojim principima. Nebitno šta rade, kako rade. Uglavnom imaš nekog šefa koji te maltretira, koji psihofizički, psihički pre svega te zlostavlja, a da možda ni ne znaš. Da li radiš u banci ili radiš u ministarstvu nekom ili radiš privatno ili radiš u zdravoj hrani ili u prodavnici ili bilo gde. Uglavnom ima taj neki koji slučajno nije tu da ti skače i da dođeš kući i da piješ bensedine ili neku alternativu koju ljudi uzimaju da bi se smirili. Tako da, kažem, možda nisam ni ja svestan koliko sam srećan, jer sam još uvek sam tako nabaždaren da sam u nekoj stisci, da sam onako malo stegnut, jer mislim da postoji neka opasnost od nekog, ne postoji ni od koga. Kuzma i ja funkcionišemo super i svađamo se, svaki dobar odnos je i takav da se ljudi svađaju, ali ne svađamo se ne znam kako, nego uvek to se završi zagrljajem, nekad traje 30 sekundi, nekad zaista imamo jedan bratski odnos. I normalno je da se ne slažete u svemu. I ne bi bilo normalno da se ti ja sad i danas složimo u svemu što budemo pričali, tako da... I upoznajemo se još uvijek. Sad mislim da smo prošli nekoliko faza gde smo prihvatili jedan drugo onakvim, znaš, uglavnom, ja sad govorim iz svog ugla, neću naravno iz njegovog, ali znaš, sad ti misliš da neko treba da bude onakav kakav ti misliš da treba. Inače, u odnosima je tako. Tako da onda samo jednostavno... Kakva je tvoja idealna slika o njemu, kakav bi trebao upravo? Pa da, ali kažem ti, Kuzma ima dosta tih, stvarno ima dosta stavki koje idu ka idealnom, znaš. Čovjek zaista je jedan flegma tip koji je super inteligentan, sa njim možda pričaš o svemu, to je fantastična polazna tačka za bilo šta. Sad, znaš, negde se kačimo Zvezda Partizan, negde neke druge stvari, tako da kažem, ne bih menjao odnos sa njim, idealan sagovornik, idealan prijatelj, idealan za sve i baš je dobro što nije uvek idealno, ali onda već gubi smisao. Tako je. Ne, ono je stvarno bio kompliment za toga i ne bi složio s tobom da svi teže ka tome da dođu do tog dela kao što je Šurda došao. Vrlo mali broj ljudi se odrekne tog luksuza ili te, kako kaže, izlazak iz zone komfora, gde ti stvarno tragaš za nečim, ne sviđa mi se trenutno na ovom poslu, idem dalje dok ne dođem do tog stadijuma. Tako da tu te podržavam i tu je slična, ajde, nisam
nisam sličan put i nisam imao toliko teško i detinjstvo i ostalo, ali uvek sam gledao nekako svojim, znači ne sviđa mi se trenutno tu menjam. Oni kao svi gledaju kao šta menja i ne sviđa mi se, ne. Tako da to, rekao bih, manji broj ljudi to voli, više trpi onako i više, ok, ušao sam u kolotečinu, teram tako kako jeste, ne mogu da promenim ništa, svi su protiv mene i to je to, ali... Izvinjam, znaš šta ja mislim da je problem? Ja recimo kad sam došao iz Amerike, gde je zaista taj zapadni svet ima toliko toga dobrog, kao što je recimo te odnos prema životinjama, nadam se da ćemo doći do toga, i ima toliko nekih negativnih stvari. Mi sad treba da uzmemo dobro. Međutim, ja tamo sećam se da sam ja shvatio da ja nisam takav baksuz za te 3,5 godine u Americi. Da je meni, ja tamo nisam se iznervirao ni jednom. Na terenu su bili neki obračuni košarkaški, nešto što je možda i deo folklora. Ali ja tamo za 3,5 godine se nisam iznervirao. I onda sam došao, kad sam se vratio u Srbiju, ja sam bio spreman potpuno, podsvesno pre svega, na to da će sada bude pakao. Ja kad sam radio recimo taj posao u Danasu, ja sam bio ekstremno nezadovoljan i prihvatio sam da tako treba da bude. Mislim da ljudi, jer u Americi, pre svega govorim o tome zašto imam iskustva tamo i živeo sam tada i posle toga sam živeo u Americi, tamo kada ti nešto ne valja, ti to promeniš. Dakle, ti imaš mogućnosti da odeš da radiš. Možda ne istu stvar, isti posao, da. Ali jednostavno ti sad imaš mogućnost da promeniš posao bez posledica, bez da te neko jaše, nego da odeš jednostavno tamo gde se bolje osjećaš. I ljudi tamo konstantno menjaju poslove, jednostavno navikli su da rade. Meni je to uvijek bilo, mislim da naš taj work ethic, kako oni kažu, kako zovu, je jako loš. Ja sam to vidio opet po sebi, zato što recimo posle prve godine, to je jedan od razloga što ja tamo nisam uspeo, nisam čak bio ni blizu, dakle, posle prve godine, gde sam ja imao turbulenciju od toga da sam htio da se vratim, do toga da sam već postao nešto tamo cenjen, ja sam se vratio na leto ovde i proveo 2,5 meseca sa drugarima na moru, u Herceg Novom. I sad, ja sam mislio da sam šmeker kad mene moj trener zove, tad su već krenuli mobilni telefoni, on me zove, a mi na plaži, on kao, Luka, treniraš, jel se držiš ishrane, jel sve ono kako smo ti propisali tamo ozbiljan broj ljudi stane iza tebe kad nisu fizički tu, oni ti lepo napišu, kao da si debil, znači, radi to, jedi to, nemoj raditi ovo, spavaj toliko, sve stvari u suštini koje znamo. Ti si mu projekat u stvari, on vodi računa o tom projektu, da. Kažem ti, to se podrazumeva. I onda ja kažem ti tu, naše društvo, on zove, ja kao, da, evo, treniramo, vi svi, hi, vidi kak je Luka šmekir, ja kao pun sebe. A ono kibla sa pivima, ne? Pa da, ali pazi, kažem ti, tad smo bili mladi, ludi, svašta je bilo. I septembar mi dolazimo, to je avgust, vraćamo se u Ameriku i sada nas 20 i nešto u slačionici, sedimo ovako, i tu su i momci koji su takozvani walk-on, koji nisu na stipendijama, nego jednostavno pokušavaju da nađu svoje mesto u timu, smo imali 8 ili 10 stipendija i dvojica su bez stipendija. Dakle, bilo je onako try-outs za mnoge, neki sam znao, neki nisam znao, neki su bili freshmani, odnosno prvi put tu. I sad ide ovako u krug, ide spontana priča šta je ko radio tokom leta. I sad priča, pritom znam da su neki momci izuzetno bogati, da imaju neki tate, drži neke korporacije. Ovi momci, moji drugari, koji su uglavnom bili crnci, ili ti afroamerikanci, što je onako poželjno da se kaže, koji su mi bili moji divni drugari, koji su iz različitih nekih slojeva i društva, svi su tokom leta trenirali 2 puta dnevno i radili posao, radili nešto. I sad dođe do ovog mog Krisa Bodrona, koji mi je najbolji drugar, pritom, kažem ti, svi imaju priču. I on kaže, pritom vidiš po njemu. Da je radio, na mene vidiš stomak, na mene vidiš da nisam. I on kaže, radio sam na pumpi i radio sam, kod tate u Walmartu. Trenirao sam 2 puta dnevno, ne da bi se hvalio, nego tipa da uporedimo priče. I dođe do mene i ja sad, sad glupo da kažem da ništa nisam radio, ja tu nađem nešto, slažem malo kao, imao sam neki režim treninga, nešto. I onda dođem u sobu, u ovom dormu i zapitam se, čekaj, ovo je očigledno do tebe. Kako misliš da ovo da nadoknadiš? I onda odlučim, ajde, ja ću sad onda da radim više, jer se videlo i na terenu, videlo se čim smo imali te pripreme bez lopte fizičke, da ja tu ne mogu da ispratim. Ja rekao, ajde sad zajebo si stvar, ajde sad da kreni da radiš jače i povredim se drugi dan. Pa se onda vratim posle 10 dana, pa se povredim opet. I onda i čizma ceo prvi semestar, druga godina propala. I onda kao, kako nisi uspeo? Pa zato što jednostavno, to je ono što ti kažem, ne neko da me gura, nego neko da kaže, čekaj, stani. Jesi tamo već dobio tu stipendiju koja je sama po sebi vredna. Jel imaš priliku da ideš posle toga dalje? Ajde sada malo se urazumi i posveti se tome. Ne, ja sam mislio
to je to, naš moji drugari nisu doprineli tome, nego svako je rekao, brate, kad uspeš novi BMW, jel može, jel može ovo, brate, jel može, znaš, ja sam pozemljivao ljudima pare unapred, bez toga da sam imao pare. Znači, meni čovjek traži, tada je sad bio prelaz, ja mislim da su možda došli evri. Kaže, brate, aj molim te, jel mogu da računam na 2 soma? Ja rekao, možeš kad budem došao do toga. Praktično nikad nisam došao do toga. Tako da jednostavno, znaš, to je, nisu pomogli, niti je trebalo oni da utiču bilo kako, ali jednostavno svi su videli da sam ja otišao tamo da uspem i za sebe i za njih, i kad sam se vratio, sećam se kad sam išao u Ameriku, ja sam išao na drugi semestar, zato su moje 3,5 godine. Ja sam išao na spring semestar i onda sam otišao, što je najveća greška isto bila, sam ja došao u sred sezone, a ovde pritom spremao se za TOEFL, pa nisam trenirao zbog toga. I imao sam nekih, kad sam dobio potvrdu da idem u Ameriku, pritom i to je priča, to me podsjeti da ti ispričam, to je paranormalna priča, kako sam ja završio uopšte u Americi. I imao sam jedno 10 dana ispraćaja. Znači, ti ajde ideš kod rodbine, pa ideš kod tetke, pa ideš kod ovih drugara s treninga, pa ideš kod ovih drugara iz škole, pa ideš kod ovih drugara iz osnovne škole, pa ideš kod drugarima i kraja. I to je sve pijančan, ode nam Luka, plakanje, ne znam šta. Stvarno smo plakali zato što smo se rastali, znali smo da ću da idem. I dođem tamo, ljudi u punoj formi, i naravno opet problemi, niti mogu se naviknem, znači ne znam gde sam, jet lag. U šoku totalno. Pa da, i tad je bila neka povreda, čak mislim da sam jednu povredu isfolirao, rekao da je nešto sam malo klecno, i ja rekao ne valja nešto, ajde da proveravamo, dok se saberem, posle je bila stvarno povreda i ja sam tamo bio konstantno, ja mislim da sam proveo dobar deo svog boravka, tamo sam proveo na štakama, to oni odmah stavio na štake da tu nogu ne forsiraš. A da možda treniraš. Znači, imao sam onu čizmu, takozvanu, kažem ti, se podrazumevalo za mene tamo. Ali da se vratim na ovaj deo pre. Jedan ti prosto nevjerojatno kakva je sudbina. Dakle, ja kad sam saznao da ne mogu da idem na ove koledže glavne, dakle, na istoku i na zapadu, bio baš taj Bucknell je bio možda prvi izbor, zašto sam opet imao jednog brata od tetke, sam imao blizu, i Bucknell je dobar univerzitet, nije na nivou sad te Severne Karoline ili Long Beach State ili tako nekih sa kojima je bila komunikacija, ajde Bucknell, i on mi kaže, Luka, sve smo završili što se tiče, samo treba da odradiš taj TOEFL, SAT, moraš da uradiš ovako, ja za to bio spreman, ali on me zove i kaže, zove se coach Don Friday, pamtim dan danas, assistant coach, i kaže, Luka, moramo sve da prekinemo, zato što tek sad smo bili po tvojim ovim svedočanstvima, da si ti u 3. godini imao 2 iz matematike, 2 iz fizike, to su najniže ocene, tamo kod njih je drugačije, se to gleda ABCD. Dakle, najniža pozitivna ocena u 2 glavna prirodna predmeta te onemogućuju da imaš punu stipendiju i mi moramo da prekinemo. Ja sam tada upao u neku, onda su bile te druge varijante, pa ne znam kako sam izabrao ovaj koleđ, to je isto posebna priča, ali ajde da ne gnjavim sa tim. Međutim, došlo do TOEFL-a, do testa, od koga sve zavisi. I ja bukvalno tada sedim na tom testu, koji se sastoji iz 3 faze, mislim da je slično i danas. I prva faza odradi se lako, jedno je slušanje, jedno je čitanje, treće je nešto za okruživanje. I dođe do te treće, posljednje faze, gde je za okruživanje ABCD, i ja sedim ovako i gledam ove ljudi oko mene, razmišljam, ili ja stvarno hoću uopšte da idem u Ameriku? Jel uopšte meni to, je li to cilj drugih, moje mame i tate? Ili tvoje? Znaš, šta mene tamo čeka, znaš, je li to meni, znaš, pritom sam imao ovde dobro društvo, mislim da je bila neka devojka u kojoj sam bio zaljubljen, bilo je nekih dovoljno argumenta da ja ostanem. Ja sam razmišljao, čekaj bre, toliko svi skaču po meni i to je kao podrazumeva se da ću idem, sad ću ja lepo ovde da ovo padnem i onda ne mogu ništa, mogu samo se ljuti što sam pao i to je to će proći brzo. I ja uzim ovako C, D, A, B, A i predam i ovo kaže, dečko, kako gotovo? Gotovo, izvolite. I stiže koverta i sećam se, bio sam kod mog drugara Đure na Slavi i ja rekao, dobio sam kovertu, ajde da vidimo da otvoriš. On je rekao, ne, i neko mi uzme, rekao, vraći vama, i neko tamo otvori i kaže 90%. Ja rekao, gledam, čekaj. Verovatno sam bolje uradio tako nego da sam stvarno gledao odgovor. Tako kažem ti, to je jedna od tih bizarnih priča iz mog tog prošlog života. Da. Ali mora se vratim, ajde, krenuli smo prvo, ljudi, udarite like jedan, može i share i subscribe, a pre toga uvek imamo El Chapo i King's Choice pitanje za gosta, to sam odmah preskočio, to je Simo ljubimca kad si bio mali. Pa kako da ne, pa to se podrazumeva, ja ne znam za sebe,
toliko davno, a da nije bilo nečega kod nas u kući. Imao sam naravno psa, Boni, koja je uzeta ispred samoposluge, donala moja sestra. Ja sam bio tada previše mali, pa nisam smeo da je vodim nju sam napolje. Ali Boni je bila legenda, nažalost nije dugo ostala kod nas, zato što ja nisam bio dovoljno nisam skrenuo ni u osnovnu školu. Da sam se pitao za bilo šta, ona je svašta po kući pravila nered, nije mogla se navikne da obavlja ono što treba napolju, nego obavljala kod kuće, pritom je bila divna, pritom mislim da ni njoj nije bilo lepo. I onda se desilo to da su moji mimo mene odlučili da je nekome daju. I onda moj tata, pokojni, koji je bio divan, posebno prema životinjama, je jedan dan uzeo Boni i samo je stavio u naručje i rekao, idem ja s Boni, ja nisam znao uopšte šta se dešava, onda se vratio i rekao, mami, ja ovo ne mogu. Ne znam uopšte o čemu se radi, mislim, je Da, ti si dete, pa... I onda je imao drugu, to sam i kasnije nam je to pričao, bio sam prilike upućen, ali ispričao, onda je našao na Banovom brdu jedno dvorište gde su neki divni psi, ne znam kako je došao do Banovog brda do toga, gde bi se ona uklopila i stavio je zlatni lančić, posljednje što smo imali u kući, stavio je oko vrata, a mi smo inače na autokomandi u Ljutice Bogdana, oni soliterima, i ostavio je tamo i vraća se kući i plače sve vreme. I dođe ispred solitera i Boni ispred solitera, bez lančića naravno. I onda smo mi otišli na more i onda je to rešio, navodno je bilo u nekom domu za nezbrinutu decu ili sad nisam siguran, da li negde na Kosmaju ili Avali, to već tu priču ne znam. I onda je Boni posle nekoliko godina kod nas našla kao bolji dom, to iskreno nisam ni siguran kako se završilo i to me uvijek bolo zato što nisam bio dovoljno star da se time bavim. Onda smo jako brzo, kažem, nikad nije bio period da nemam životinju. Onda su se kao odlučili da uzmu rasnu životinju, uzeo je pudlicu Arčija, koji je, kažem, obeležio moj život bukvalno tada i ima ga i dalje tu sa mnom na leđima. Gde bi trebalo stanu sve životinje, ali nisu dovoljno velika leđa. Da može, da. I Arči je tu, Arči je, posle kada smo se mi razišli svi porodično, Arči žive 17 godina, on je podrazumevalo se da će ostati kod mene i Arči je, mislim, grešan sam zašto nisam bio bolji prema njemu. On je svuda išao sa mnom i uvijek je bio u naručju. I onda, znaš, imaš drugari koji te zezaju, kad vidi ga 2 metra, a ja sam bio mišićav, kao imaš pulu, meni to bilo super. Ja znam kakav je Arči, kakav je genije. I uginuo je sa 17 godina, kažem, mogao sam da budem bolji prema njemu, kao što sam mogao da budem bolji prema svim mojim ljubimcima kojih više nema. Sad ih srećem imam mnogo, ali kažem ti, grešan sam zato što sam mislio više na sebe. A recimo bio je taj jedan koker, Bak, koji je bio slep, gluv i jadnik imao šećer, pa je non stop mokrio. I, znaš, imao sam razumevanje, ali možda nisam imao dovoljno razumevanja. Zato uvijek sam bio ja u njega mokar. Nije bio problem to, znaš, nego jednostavno on je mene video kao nekoga ko... Ovo su ti malo teške teme, brate, bolje da idemo dalje, tako da... Tu sam isto mogao bolje. Bak je otišao sa 17-18 godina. I tako. Znaš šta, generalno i jesu teške teme i uvek kad spominjemo njih, bolećivi smo kad god pričamo o tome. I nama je maza, mi smo imali prvo Maltezera, ja se ljutio na moje što idu da kupe Maltezera, jer ja sam bio što ti kažeš, bre, hoću psa, neću igračku. Znači, mi smo otišli u taj pet shop gore, to je malo ovako čudno, dolazi, obraduje ti se. Znači, nisam se nadurio, bukvalno nisi teo da je gledam, znaš, i ti odrastaš sa njom, i kažeš, koga brigaš, kaže, Vlada, zavoliš, i onda dođe, prošle godine ona uginula, meni otac nije mogao da se javi jedno 5-6 dana na telefon, kaže, izvini, ne mogu da ti se javim, to je to. Tako da veže se za životinju, koliko te promeni ona, to je neverovatno. Koliko više razumevanja imaju nego ne znam, što kaže, što više životinja, to je što više ljudi upoznajem, više volim životinje. Tako da te razumem u potpunosti, ali dobro, udomio si, imao si, ok, sad iz ove perspektive kad gledaš, misliš da bi možda mogo bolje, njima je to bilo dovoljno i tada. I on kad te gledaš, kaže, kad dođeš kući, on te gleda, ti si njemu Bog. Šta god, kako god, ti dođeš s nekim problemom, a ti si njemu Bog, bre.
samo mi izvedi napolje, daj mi tu da smo zajedno. Ima neka slika, skoro sam gledao, da kao sede na proplanku vlasnik i pas, i kao u oblačiću vlasnika, ne znam, avioni, kamioni, u oblačiću psa, ta slika gde njih dvojica sede. Tako da, mnogo znači i jedan od razloga što smo pokrenuli Pet Show i Njuškast je to. Prvo, Njuškast je bio deo Pet Showa, malo žive, svi znamo, 10-12 godina neki prosek, ti si imao sreće, što kaže 17, Vlada ima 16, Vlada Micov 16, mislim da mu je Labrador. Da. Tako da, pa onda se nekako trudimo da sve što možemo da mu udovoljiš, da mu bude lepo. Ma znaš šta, nije dovoljno, zato što kažem ti, oni ti bezuslovno daju ljubav i daju ti sve i ti si njima sve, znaš. Ja gledam sad ove moje životinje, kojih ima ih haj, posebno taj mačak, znaš, meni ljudi sad gledaju kao mačke, ja stvarno ne pravim razliku. Života mi ne pravim razliku uopšte, jesu oni različiti kao vrsta, ali moj mačak Šele, ja sam njemu sve, znaš, i on je uvek tu. On sad, evo, dok sam ja ovde, on se pita gde sam ja. I kad dođem kući, ja ću morati mu se pravdam. I glupo je da sada, znaš, svaka je posebna. Glupo je sada da kažem, ovo mi najviše znači ili ne znači, ali kada zavise od tebe, a zavise od tebe, i ti ne daš dovoljno, nego si sebi bitniji da uradiš ovo, da uradiš ono. Pritom taj kokir je, kažem ti ono, to je od moje supruge pas, pa sam ga ja preuzeo, pa ona kad je otišla i posle kad je ostaje sa mnom, tako da nisam ga ja birao, znaš, ali nikad nisam pravio razliku, što više. Ja sam uvek pristalica toga, posebno sada kada se to udomljava, da ja kada zadržam životinje za sebe ili, što kaže, uvaljujem nekom sebi bliskom, to su uglavnom životinje koje fizički nisu lepe, znači, ili životinje koje su imale problem. Uglavnom su sve životinje koje su imale kontakt sa mnom imale neki problem. Uglavnom mene zovu, zgažena mačka, zgažen pas, ali živo, ali možda se ovo. I onda ja vodim kod svojih veterinara, imam ih nekoliko i pozdravljam ih se ovim putem. Ili imaju puno razumevanja za rate i za plaćanje i stalno mi daju neke popuste i sve. I onda nedavno mi se jedna veterinarka začudila kad je bilo za neku macu, pa je rekla, kaže, znaš ti koliko će ovo da košta? Ja rekao, znam, pa kaže, hoćeš ti moći da prikupiš dovoljno donacija za to? Pa radimo 10 godina. I kažem, nek prikuplja meni nikakve donacije, to dajem ja lično, ali mi je tako uvijek najlakše. I onda je ona bila fazona da li je moguće, znaš. Tako da, kažem ti, što je životinja fizički neprivlačnija, meni je zanimljivija, zato što znam da ljudi uglavnom idu na tu varijantu, jaj, što je slatka kuca, maca, a oni svi imaju kao svoj karakter. Evo sad smo uzeli 2 mace, Milu i Leonoru, potpuno drugačiji karakter, ja ih našao na ulici i kažem imam... Koliko ti imaš već udomljenih životinja na... Koliko životinja imam ja? Ne, koliko ti imaš lično, da ne koliko si udomio kod drugih. Pa to je sada... Diskutabilno, na... Pa realno je 6, ali Šele je poseban, jer on ima, kažem, poseban tretman, tu su onda Maza, Belka i Mala i sad Leonora i Mila. A ovo što uvaljujem svojima, bliskima, to je isto posebna priča kako to ide, tako da ima, mislim, stvarno, ja sam mislio iskreno da će podcast biti bolja baza za udomljavanje, zašto to gleda zaista ogroman broj ljudi, pa sam se prilično razočarao koliko tako kada mi se neko obrati ili kada u ovim stacionarima i azilima su neke životinje pa me pitaju, pa ih, da kažem, izreklamiramo, odnosno postavimo njihove slike, sve uglavnom ima neku tužnu priču. Jako malo ljudi se javlja na ovom uzorku od ogromnog broja ljudi koji gleda i to me razočaralo, posebno zašto su javili neki ljudi koji mislim da su više hteli da ostvare neki kontakt, misleći da smo mi nešto poznati ili šta god, pa se ispostavilo uopšte nisu zainteresovani za životinju i odmah prepoznam, recimo, znaš, kada ne kaže, daj, ja ću to kera, imam ja, pa će on ne znam šta, ili te mačke koje puštaju ono iz kuće pa se vrate posle 2 dana, to su uglavnom završava tako što mačka se ne vrati, tako da kad smo jednom sam bio prijatno iznenađen što se tiče udomljavanja, a udomljeno je zaista ogroman broj životinja otišao, da kažem, gde sam ja učestvovao, imam tu privilegiju da sam učestvovao u tome. Jedna maca koju je, mače, auto je prešao preko nje i karlicu je polomio i onda je bilo da će operacija, neće operacija i javio se momak, IT-evac neki, koji bukvalno je napravio, on i meni posle, prvo ja, znaš, uvijek možeš da proveriš kome daje životinju, da li su uslovi dobri, da li je ta osoba normalna, kakve, znaš, sad ti daš nekom životinju i... Tek tako, da. Pa da, mislim, to je onda još, nažalost, toliko ima ljudi koji imaju životinje i koji ih zlostavljaju bukvalno, ne samo nebrigom, nego jednostavno, bukvalno ih maltretiraju.
Tako da kažem, nije kod nas to nije uopšte kao neko ima životinju i mora da je dobar čovjek i sigurno životinje lepo. Ne, uopšte nije tako. Tako da je bio taj jedan dečko IT-evac koji mi napisao sve. Imam PVC sa komanicima, imam ovo, kupio sam ovo. A pritom imao je mačku takođe sa invaliditetom, mačku koja je slepa. I to mi je jedna od srećnih priča kako su se njih dvoje izdružili. Spojili, Slep maček, crni maček i ova malecka sivo-bela. Da joj kažem, ima raznih priča što se toga tiče i kažem, uvijek nekom, nešto gledam kao neku svoju dužnost. Imam tu platformu u smislu podcasta, imam i tu neku, da kažem, finansijsku mogućnost da mogu da odvojim jedan deo da se oni, kako se kaže, poprave te životinje koje neko zgazi automobilom ili neko šutne ili neko... Znači, imali smo dosta tih pasa iz borbi. Da, to si pričao. U stvari, šta mi je interesantno uopšte, i to je super što radiš, nisam znao da uopšte u košarkaškom podcastu ti odvaješ vreme i toliko da si životinje udomio. I onda kako smo i došli uopšte i na razgovor naš i ostalo, to je naš prijatelj Vlada Micov, koga pozdravljam ovim putem, što nas je ispromovisao kod vas, jer nisi ni ti znao da on ima hotel, i da nas je promovisao kao šapkast, tako da to je bilo, kad sam sutra rekao, nije šapkast, nego njuškast. I rekao, još bolje reklama, sad se priča o tome u smislu, znaš, ovako da je... Gde je gostao Vlada i gde je to pričao o hotelu, tako da, ne, svaka reklama dobra, stvarno nije zla namera, ali tu me fasciniralo koliko si ti životinje u stvari udomio, ja zovem Vladu stranu, rekao, aj spoji me sa Lukom, rekao, imamo teme na kojima ćemo da pričamo, tako da, mislim da je najveći problem tog udomljavanja što to preplavi društvene mreže i ti sada imaš milion grupa, mi smo otvorili Reddit stranicu recimo, svaka druga ili svaka treća objava ti je udomljavanje. I mislim da u moru toga, Bagi je udomljen. Drugi pas koga smo udomili, eto, brat moj ga je uzeo, to je Dona, našli smo na pumpi u Ćupriji, Zimus isto. Tako da mi smo prvi za udomljavanje, mislim da ne rešavaš nikakav problem, u moru toga ti si uzeo jedno, ali nisi rešio problem. Tako da ja sve gosti doćemo i do toga kako se radi u inostranstvu i kako može da se reši ovo, a mislim da je trenutno pričati kako može da se reši utopija. Moraš da kreneš iz nekog svog mikrosveta, znaš. Za početak, to je, da kažem, prva stvar. Nek ljudi uzmu životinju i time su bar i jedan život bukvalno spasili. Jer, ti ako ulazimo u istoriju njihovu, mi smo ih odomaćili. Mi kao vrsta smo učinili pse, mačke i ostale domaće životinje da budu domaći. I onda ih tretiramo tako da mislimo da treba da se snalaze na ulici. Pritom to oko saobraćaja i svega kako je regulisano da ima toliko uličnih životinja, to je prosto nevjerojatno. Ja se sećam u Americi, ja nisam mogu da verujem, bila neka mačka kod nas u kraju, sad, to govorim ne posle koledža, znači mačka koja je ispred kuće. To se digle kuka i motika, šta radi mačka tu, čija je to mačka, kažnjavi vlasnik. Došli bi neki specijalci, kažem ti, toliko njih je otišlo u drugom pravcu, koji je bolji, naravno, kažem ti, te neke histerije kada se tako nešto desi. Što, kažem ti, je bolje tako, ali opet nije, znaš, sad, maca možda i izašla pa će da se vrati. Ali kod nas, nemamo apsolutno nikakvu kulturu paženja životinja. Pa ni paženje ljudi, ako gledaš malo, znači jedni od drugima ne vode računa. Šta, malo pre si rekao, ja ću ti iskreno, koliko god ovo bilo nepopularno, ja volim te stvari da kažem iskreno, ja se od ljudi udaljavam. Meni ljudi u ogromnom broju, u ogromnom procentu, verovatno i oni imaju isti takav utisak, ali mene ljudi ne razočarali. Ne ono da sam se, sad ja ne znam šta u ljude, znaš, imaš oni koji kažu kao, ja imam osjećaj da nekog procenim. Taj što ti to kaže, taj znači da su ga zeznuli 1000 puta. Ja kažem, ne mogu lično da su mene zeznuli. Jesu. Na milion načina. Ali nemam ja neki iskreno dobar utisak o nama kao vrsti. Mislim da smo samoživi, da smo ne samo sebični, nego jednostavno smo okrutni, da posebno prema njima, evo govorim ti prema njima, znaš. To je prosto neverovatno, da imaš nešto što ti daje samo ljubav, svi kao tražimo ljubav, svima nam treba, svi smo željni. Ti svima nedostaje to. I onda imaš njega koji ti to nudi bezgranično. Bezuslovno, bez... I ti, znaš, i ti sad, da je pravde na ovom svetu, ovakva stvorenja bi vredela milione, to bi vredelo miliona. A ti imaš mogućnost da ga uzmeš s ulice pod mišku, da ga staviš ili na milion tih načina sad. Nažalost, kažem ti, samo ukucaš udomljavanje pasa i tih oglasa ima IHH i to pola su prevare, pola su neke navlake i te udruženja, pola, imao sam iskustva neka baš negativna, gde se ispumpavaju samo pare, odnosno uzimaju se pare, tako da kažem ti, ja sam okrenut samom sebi, zato svi oko mene znaju, kao vrati, kad nešto treba, Luka će to da reši, Luka ima tamo maca, ne znam, na krovu, ne znam, mače,
ja samo uzmem i pokupim, onda si kao, pa kako, pa zato što nema tu, znaš, nema mnogo priče, nema sad ja tu da razmišljam. Evo ove dva mačeta što sam sad uzeo, znaš, tu nema mnogo, znaš, mače, skrenuo autom nazad, pregazio bi ga. Stani, i sad kao i uzima ga jedna devojka i kao, ja rekao, super, uzet ćeš ga. Kaže, ne, stavit ću ga tamo u travu. Super. Da, rešila se problem. Da, i ja rekao, hvala ti. Kao, pa dećeš? Šta, deću je? Ide kod veterinara da vidimo da bi moglo da uđe. Kod veterinara uglavnom budu neko vreme. Isti taj dan se vraćam, još jedno mače. I ima tih faza, kada bude po 10 takvih slučajeva u mesec dana, ima faze kada ne bude uopšte. Tako da, znaš, meni recimo moj tast pokojni mi je bio neverovatan primer za to da ima i dobrih ljudi. On je bio na placu u Slankamenu i tamo bio 6 od 7 dana, pravi bojem. On je bio, ja mislim, jedan od naših najboljih muzičara, sigurno jedan od naših najboljih muzičara. Bio u Filharmoniji 40 godina, osnovao ove kultnu grupu Spomenare, ali svirao, kažem ti, za sebe, bio virtuz na žičanim instrumentima i on je tamo, recimo, u Slankamenu imao, kažem, divlji azil to zvuči, ali on imao tamo jedno 10 pasa i oni su mu bili sve i onda ono je tamo i bude sa njima, nit koga on dira, nit njega diraju. Onda recimo na putu do Slankamena ima jedno 10 stanica da hranite neke pse gde čuju njegov motor i stavi. I on uopšte od toga nije pravio nešto sad. Se slika za LinkedIn da šalje, da uradi humanitaru, pa ne, nego znaš kako to ide sad. Pokojni Bane, ne kažem ti, telefon, onaj stari, pa je bilo to i to izbegao. Tako da, kažem, čovjek koji jednostavno uživao u tome, spavao tamo sa njim, uopšte ga nije, zato što tamo, bukvalno na tom placu smo dosta životinja i naših sahranili. I životinja generalno i od mojih drugara i ovako. I onda, znaš, tamo je džumbus i rusvaj, zato što jednostavno je tako. I onda, znaš, on sad, neko bi se izvinjavao kao ne, ja ko mojim drugaru jednom, kad smo išli da sahranimo njegovog psa, ja kažem, brate, ali ovde ne znaš da nije. Kažem, brate, normalno nema šta, nije on pravio to ništa za sebe. I to je, kažem ti, bilo tako da njemu prije. I njemu je to prijelo. I kraj priče. Možda ga tada nisi ni razumeo, sad ga razumeš i tekako na... Ma nema šta, ja kažem ti, to je moja sudbina. Ja imam tu mogućnost da li u tom Slankamenu ili u Grockoj ostalo nešto od mojih neki 36 stari, ja ću tamo preći kad tad. Ja se nadam što pre i već imam viziju kako će to izgledati, da jednostavno moraju i deca da porastu i da se i školu, ne mogu sad baš ja da sve oni tamo žive sa mnom i sa 50 životinja, ali to je neki cilj i sad sam baš u tom projektu kako to da se radi, dug je to put i treba mnogo i da se uloži, da se sredi i da se to sve dovede u to stanje da može njima da bude normalno i da se ogradi i sve i svašta, tako da to je, nadam se da će ti podcast potrati pa je za jedno 5, 6, 10 godina. Njuškast, čekaj. Podcast je, ali tako i dalje, ali njuškast. Njuškast, tako je, da. Ali svakako je podcast. Njuškast podcast, da će potrati i da ćemo onda posle nekog vremena moći da pričamo o tome, da vidimo dok sam stigao i onda kažem ti ne moram da zovem ja, jel može tamo, jel može vamo, a gde ću ubaciti. Ja ću ti pričam neke stvari, će biti da veličam sebe, a to mi je poslednje što mi je uvek namera. Ali ne razumem ljude koji ne mogu malo da posvete sebe. Svi kažu košta, pa ne košta. Znaš, kao moram da ga volim napolje. Pa super, jer kažu doktori da šetnje su dobre, idi malo izađi, bit će dobro za tebe. A da li košta hrana, odvoji od svoje hrane, bit ćeš vitki i bit ćeš bolji. Znači uvijek ima neki izgovor zašto ne, znaš, nisu kao životinje za stan. Pa nisu, slažem se, nije to njima prirodno stanište, nije mi prirodno mesto. Ali je bolje nego na ulici da ga neko šutne, zgazi, otruje. Nas uvijek pitaju kao komšije, pošto mi 40 kvadrata Novi Beograd, kao kako ti pas u stanu veliki je, kao jel meni nije glupo u fazonu, znaš, pati se životinja, rekao ne, patila bi se da je ostala na ulici, rekao smatram da smo uradili nešto dobro, ona se navikla, jeste bilo pakla, pitao si je malo pre, prvih 6 meseci je bio pakao sa njim, ali jednostavno to je to strpljenje, dresura, malo vike, i on posle 6 meseci bukvalno klipne i sad možda ga ostaviš šta god bez ička. Stvarno, pokupi dosta tvojih navika. Naravno. To što kažeš da košta, pa nećeš izaći jedno veče ili jedan izlazak ćeš preskočiti, imaćeš za to, snaći ćeš se, drugo ja mislim da bukvalno kad bi video i da nemaš, da jedeš ništa, ne bi ti ni on jeo. Što svaka skitnica napolju ima lutalicu u sebe. Znači, tako je, to je... Vidi, reću ti jednu stvar. Mislim, baš mi brigamo, pričamo sve Pa vidi, ovo je njuškost, pa možeš pričati šta hoćeš. Ja i Arči smo bili, Arči, kažem ti, ima posebno mesto zašto smo zaista prošli sve i svašta. I čekao me, kad sam otišao u Švedsku, čekao me isto, ništa se nije promenilo, kad sam otišao u Ameriku, dolazi i odlazio, čekao me isto tako. Mi smo bili od izobilja
jer iz Amerike sam opet donao nešto iz nekog osiguranja, nebitno, iz obilja, ne iz obilja, ne znam kakvog, do da smo spavali on i ja na ulici, s crnim kesama. I njegov stav se nije promenio uopšte. Sećam se, bili smo u Dalmatinskoj, ugao tamo Dalmatinske i bili smo tu, bila je takva situacija. Crne kese, ja i Arči, ja njemu dovoljan sve. Da ti kažem, iskreno, uopšte mi je bilo loše. Mislim, ne zovem ljudi da idu da spavaju po ulicama. Ali njemu je to bilo dovoljno. Kažem ti, sećam se, dobili smo za neko, opet sam i tad bio sam, dobili smo neko pečenje. Dešavalo se, budemo gladni, ja i on, nema tu šta. I dobili smo neko pečenje za Novu godinu, ne znam od koga, ja to izbegam. Inače, ja razmišljam, stoji ono se još nije, ne znam, frižider je bio stajalo na Simsu. I sad ja rekao, ja ovo ne mogu da jedem. A on pojede ga, znači ovako mu je, Sav je bio musav, tako da kažem ti, bilo je svega i svačega, ali zašto pričamo ovo? Zašto se njihov odnos ne menja ni u jednom trenutku. Ni u jednom trenutku. Ja kažem ti, evo moj Šele Maček, njemu je draže da se prvo ja i on pomazimo, da se pa će onda da ide da jede, što je atipično za mačke, prvo pojede pa se onda mazi sve. Njemu je hrana prvo da mi rešimo naše, pa posle kad sam ja u kupatilu ili negde, on će da jede. Pa da, tako da kažem ti, nevjerovatan je zaista i kažem, to je jedna isto avantura, znaš, sve te životinje su drugačijeg karaktera. Ta Riska, maca Riska, ona je bila ista, izgledala isto kao Šele, bila je vrlo prgava. Iz nekog razloga, vjerojatno zašto sam im se posvetio. Ja sam bio strog prema njoj, znaš, nisam ja, da se odmah razumem, nisam ja sada može kod mene sve što ti životinja, strog si, znači u smislu, znaš, ne Bože fizički. Ti si ima autoritet, on tebe gleda kao vođu čopora i to je to. Nema tu sad, znaš, kad ja kažem, tako će da bude, kad reknem, znaš, jurimo se jedan po kući, znaš, ima varijanti, znaš, kad zna da je nešto, ali kažem ti, to kapiraju. Riska je bila jako teška mačka, znaš, ali sa mnom imala divan odnos. I tu, kažem ti, sam isto mnogo bolje. Oni su, čak Arči, Riska i Bak su uginuli u različitom periodu na pola kvadrata, tako se postavilo na tom jednom krevetu. Tako da, isto, kažem ti, sam i tu mnogo bolje. Ona je imala kance na jednoj strani, ne znam, pa smo to skinuli, pa je meni ovaj veterinar rekao, neće to da dođe na drugu stranu, nema šanse. I ja, kažem ti, slušao, okej, ona nešto imala iste simptome. Ja rekao, aj vodit ću kod veterina sutra, jako u prilično teškim mukama je uginula. Ali kažem ti, oni svi zavise od nas i meni, kažem ti, imao sam neke neverovatne stvari, o tome sam, ja mislim, pričaju u ovom svom podcastu ranije, ili možda nisam. Arči je imao epilepsiju i moj tata, uzimali smo u veterinarski fakultet i kod nas, tu smo uzimali recept, ja mislim, recept, pa onda ideš u veterinarsku apoteku, sad se ne sjećam. Na je bio lek. I zove me Ćale, imali smo neki dogovor da se vidimo posle toga i kaže, dođi ovde ispred. Kao, šta je sad Ćale? Nešto smo, planili smo nešto i kao, ne, to pada u vodu, dođi. Arči pritom kod kuće, Arči bezbedan, Arčijem sve okej. I ispred veterinarskog devojka sa Sharpem kojeg je udario auto. Mislim da je ga možda ona udarila, ili ne znam, ili njen bio, nije ni bitno. I ona plače, jao, i ne znam šta ću, oni ovde ne radim rentgen, redano tamo, ranije bar bilo. Uvijek možeš da ga negde nosiš i ona kao ja ću, sad ću, pa da ovo, pa ja, baš mi je teško i ode. I znači, to je sad trajalo satima, ona ode. Moj Ćale, koji je bio u fazonu, Luka, ja stvarno moram da idem tamo, ili hoćeš moći ti? Rekao, ajde idi ti. Ja sad sedim sa Sharpem, sedim nekoliko sati tu i onda ljudi dolaze i odlaze, pritom ja sad zovem telefon, ne sedimo mi ništa, nego gledam kako da rešim. Ima rentgen neki kod Sava centra, ima rentgen ovamo, ajde ovamo. Nađe se jedan divni dečko koji je došao nekim malim, nisam tad imao auto, znaš, ne znam kako ću ga, razumeš, gde ću ga, razumeš, nisam imao ni para, niti bilo šta. Nađe se davno je to bilo, Arči bio mlada kuca. I nađemo kod Sava centra, ajde idemo tamo, ovi nam dali neka nosila, mi idemo, ispostavilo se da mu je polomljena kičma i da mora da se uspava. I mi ga sad nosimo vamo, neka žena srela, ima dobrih ljudi, ne mogu ga grešiti na dušu. Ja kad govorim o ljudima, generalizujem, imam verovatno 1 ili 2% dobrih ljudi. Ona ide, jao i deco, šta je to? Mi nosimo na nosilima, nosimo Sharpeja. Kada mogu da pomenu, neko, ne treba, ovde smo na Veresiju, ovde ćemo, on kaže, molim vas, uzmite i daj nam 20 serija. Ne, i nismo ni uzeli, ali kaže, to sam spremila za pijacu danas, evo vama, znaš, žena nas prvi put vidi, ali vidi da je varana situacija. Tako da ima ljudi,
Nismo uzeli, naravno, ne znam kako smo se bili zadužili, ko je slao, šta je bilo, nešto stizalo neko je slao iz inostranstva, sećam se za to, i mora da se uspava. Pritom tamo, neću grešiti dušu, imao sam jako dobra iskustva u posljednje vreme na veterinarskom sa nekim povređenim životinjama, divni neki ljudi su se našli, pa i čak i kada nisam imao kod sebe, donećeš, sve okej. Baš jedan ima profesor, onako krupniji, već i dugo tu, koji je bio baš šmeker, ali nebitno to, govorim za ovu situaciju. I sad mora se uspava. I već se promenila smena tamo. I sad to košta isto da ostane tu, pa da ga oni srede, ne znam šta rade. Sve to nešto, 2000 ovde, 3000 ovde, 2000 ovde. Ja sam dušu isplakao kada smo tog psa uspaljivali. Ja sećam, bila nam je glava, on sad i mene, i ova devojka, jao, i koliko je star, koliko ga dugo imaš. Imam ga 3 sata. Treba životinji da oduzmem život, jer je to bolje za nju i da vam platim. Znaš, tako da bilo je tih nekih situacija, ali zašto ti sve ovo pričam? Zato što, kao i u svim životnim situacijama, kad je teško, sklonit će se svi. Ja sam najviše drugara imao i najviše ljudi oko sebe imao kad je dobro. I kažem ti, onda padnem, kao što svi padamo, i onda nema nikog. I onda se ponovo podigne i opet se vraćaju se. Mrtvi ladni se vraćaju. Znaš, vrate, gde si, šta si? Znaš, pritom se mi posađali. Znaš, ušli smo u raspravu da tako ne treba. Znaš, tako da, ne govorim i o porodici, o familiji. Znači, kad god je teško, a zašto pričam? Što je njima uglavnom teško. I onda se svi sklanjaju. I to je, kažem ti, takav ljudski mentalitet i niko neće da tu zapne malo, da odvoji svoje vreme, da odvoji svoj novac. Kažem, niko, vjerojatno ima tamo dobrih ljudi. I ja sam upoznao dobrih ljudi. Znam koje, da kažem, tako sponzorišu životinje ili u azilima su odvajaju svoj neki novac da bi tamo nekom bilo koliko toliko dobro ili ih uzmu. Tako da, kažem ti, meni je malo glupo da pričam o tome koliko ti oni donose, a koliko malo uzimaju. Da, to samo ko nije imao, onda može da priča koliko ti oduzima, tako da... Ali misliš da je postao biznis, makar kod veterinara i ostalo, što se tiče životinja i ostalo? Kao što i kod nas postao biznis da ti ideš kod lekara i ostalo i da ti naplaćuju osiguranje i ovo i ono. Neko sam mišljenja da je postalo biznis i da kad ideš kod veterinara, opet kažeš čast izuzecima, ne generalizujem nešto, nego gledam samo sa strane i komentarišem s tobom da je to postalo... pa onako i lifestyle, kako ide, i tu sve što ide uz to, i plus da su i veterinari krenuli malo... Ma sigurno da jeste, ali opet kažem, zato ja imam tu sreću da radim sa ljudima za koje znam da postoji ta normalna strana. Tako da ja sam nailazio na veterinare tog tipa i nailazio sam na čak bizarne priče da nešto ubijaju životinje, ne znam šta, na ulici. Bilo svega i svačega, svega sam se nagledao, ali... Znaš šta, mene je jedno vreme me ozbiljno nervirala i čudila me ta ravnodušnost veterinara. Znaš, kad ja donesem životinju koji bukvalno ispadaju creva, ajde, a opet, znaš, desilo mi se u fazonu, ja sad očekujem neku reakciju, znaš, ili treba da čekam sa životinjom koja će da ugine. A onda shvatim da on ima tamo još 2 takve, znaš, tako da emocija veterinara prema životinjama, očekivati sada da oni padaju u neki trans, kao ti što se trans u tom trenutku, da. Naravno, tako da, znaš, mene uvek bilo fuzon, čekaj bre, stani, znaš, hoću i da platim i sve, daj da je ovo. Sačekaj da ovo. Ne govorim generalno, znaš, tako da veterinari, vidi, ja imam jednu želju da završim veterinarski fakultet u nekom trenutku kada budem mogao to sebi da priuštim, pošto sad nemam vremena da spavam. Ali u jednom trenutku, razumeš, da probam to, znam koliko je teško i sve, i onda ne moram da zavisim od drugih. Ali to je, kažem ti, jedan od mojih projekata koji će vjerojatno propasti, kao i što je sve propalo sem podcasta, koji nadam se da će već sad je premašio očekivanje i nek se sad zatvori dovoljno je. Šalim se, naravno, volio bi da traje uvek, ali već je dovoljno mnogo. Ali to što se tiče veterinara, u pravu si, mnogi to koriste za biznis, mnogi koriste za bogaćenje, gde nije ono što bi trebalo da bude osnova i baza, to je da tim životinjama bude bolje. Tako da verujem da to se promeni vremenom kod nekih, da svi idu sa dobrom namerom, da niko ne upisuje veterinarski fakultet da bi tamo sad on nešto uradio, pa da bi s toga imao isključivo neku finansijsku korist, ali kažem, ima dobrih ljudi. Ja sam se okružio veterinarima dobrim,
Jako mi je drago da to kažeš, zato što će nam trebati svakako, mi nismo imali veterinara još kao gosta. Zašto smo izbjegavali azile ili bilo koga iz azila? Iz onog razloga što smo pričali malo pre, da ja ne znam da li ne znam nikog iz prve ruke da radi nešto dobro, baš ovo što ti radiš, u smislu da bi stvarno udomio tu životinju da mi bude bolje, a ne da bi uzeo pare iz budžeta, da bi 50 € uzeo po psu i taj pas bio sa još 10 pasa u nekom kavezu i ostalo. Tako da smo tu stvarno izbjegavali, stvarno mi je drago da su se i upoznali i definitivno da će Njuškast i vaš podcast sarađivati makar na tom delu. Sigurno, to je najlakši i najdraži deo, ali vidiš, mene je Vlada Micov oduševio, zato što kod Vlade Micova koji je bio vrhunski košarkaš, ljudi možda i zaboravljaju, jer sve zaboravljamo, gde je igrao, čak sam se ja prisetio, ja znam da je bio Armani, CSKA, da je igrao Euroligu dugo, nego ljudi uglavnom pamte te što vole da pamte, znaš, bio tamo, pa sa ovim ovo, pa znaš, Vlada Micov je bio, ja ne znam s kim možemo da ga uporedimo na nivou Eurolige, sa koga je igrao, s kim je igrao i sve. I sad Vlada sigurno ne drži hotel za pse da bi od toga zaradio. Dakle, to nije njegov sada kanal da bi on sada uzeo na tome još malo čačunje. Zato me oduševilo, zato što najbolji deo svega što ja to nisam ni znao. Ja koji sam tražio jako često hotela za pse, posebno za ove koji su iz borbi, koji su problematični, znaš, uvijek trebaju neki specifični uslovi. I onda, kažem ti, tako da nije slučajno to što je Vlada došao u ovom trenutku kod nas, da ga ranije nismo zvali i što evo ja malo posle toga dolazim ovde kod vas. Da, pozivam stvarno sve koji niste gledali Njuškast sa Vladom, to je prva epizoda, pogledajte, zapratite nas i zapratite podcast sa Lukom i Kuzmom, to je ono, like, share, subscribe, to uvek pozivam. Meni je bilo jedno vreme neprijatno na početku, da to zovem nekako, sećam da sam rekao, neću ja nikad to da zovem i onda su napravili snimak, to je naš bivši partner koga smo pominjali ranije, sećam se ovako, kaže, držite papir, ovako ja držim papir like i onda kao Luka koji je rekao nikad neće da traži like, ja sam bio šta like, to like, ko da ne znam šta, ali stvarno je bitno, ljudi, ja sam vremenom tek shvatio koliko je to bitno da bi priča mogla da dođe do ljudi, zato što sve to ulazi u taj neki algoritam da bi se na YouTube-u videlo, tako da ja sam to vremenom učio, na početku me nerviralo, ali zaista like i subscribe su najmanje što ljudi mogu da učine, bukvalno ne čine, ali to je kažem ti ta sebičnost. Mi imamo na nivou neki nestvani pregledi od po nekoliko stotina hiljada, uz pozivanje za like imaš par hiljada lajkova, a to svako može. Da, čim uđeš onako lajku i poslušaj ako si već ušao na kanal ili ušao si neki video koji te zanima, tako da, eto, pozivamo. A rekao si, jel možda zamisli sad život bez pasa, bez ljubimaca uopšte? Pretpostavljam da ne, ali... Ne, mogu da zamislim život bez ljudi i priželjkujem ga iskreno, bez njih ne mogu. U suštini, znaš, nisam ja zavisnik, meni znaš, volim kad oni spavaju, to mi je najdrže. Kad recimo krenemo od nekih životinja za koje znam da su bile zlostavljane, povređene i onda kad vidim da mirno spavaju, to mi je onako gušt. Ne moramo ni da mazimo u tom trenutku, on ima svoj mir, neki kod mene, samo da spava, to znači da ona u stanju, evo recimo imali smo prošle godine mislim da jeste, da, bila je ta kuca kad sam išao, to je nevjerojatno kako sam došao do te ideje da taj dan idem da džogiram u Hyde Parku gde sam, kada treniram, tu uglavnom idem i šetam ili džogiram, to je relativno moj kraj i tu sam od kad sam bio klinac i dan pre toga je bila neka neviđena oluja da su padala stabla, da li, kažem ti, prošle godine, da li je leto bilo ili kako je bilo, sad ne mogu ni da se setim i bilo je kiš i sve, ja jedini, pritom obrana stabla, kataklizmično sve. I sad ide jedan čovjek i pored njega ide mali pas. Pas, ne mogu da ti objasnim u kakvom stanju. Ja mu kažem, gospodine, malo pa odi na ulicu, ali ide za njim. I kažem, pas sam izašao na ulicu, zgaći, kažem, uopšte to nije moj pas, nego ide za mnom. I kako sam ja to izgovorio, pogleda u mene i sad tu je kraj priče. Znači, ja sad nisam ni pokušavao da se sklonim. Ja je uzmem, nije bilo 2 kilograma. Ne možeš ni da provjeriš da li je štene od mesec dana ili od 3 meseca. I sećam se, ona mi je verovala, totalno uplašena, verovala mi je u jednom trenutku je samo klonula i znaš, više nije imala snage ni za šta. I baš volim te slike kod naših životinja pre i posle. Znaš, kada ih nađemo i kada posle 2-3 meseca samo jednostavno normalno, znaš, kod veterinara mora da se prođe nešto, mora da bude tih vakcina i sve, da ne bi druge životinje bile ugrožene. Tako da, što se tiče njih, kažem ti, volim tako kada spavaju. Kada vidim da su siti i da spavaju, kažem ti, bilo je, znaš, dešavalo mi se ranije da tako uhvatim na TV, uhvatim te neke priče ljudi koji stvarno iskreno paze o životinjama i
bio jedan reditelj koji je imao neki svoj azil gde je zaista onako poznati reditelj, ne mogu se setim sada koji, na RTS-u bila je poznata voditeljka, poznata emisija, ali bio je pre toga, ja sam bio klinac, bio je jedan dečko koji je beskućnik, onako delovao je, kažem ti, onako prilično tarzanskog izgleda, kažem ti, duga kosa, go u gaćama. Ispostavilo se da dečko uopšte ne mari za sebe, nego je on našao neki plac negde i tu je sa životinjama i onda mu ljudi doniraju i sećam se on pravi u nečemu velikom pravi za tih milion svojih pasa, bez bilo kakvih niti hteo da se dotre. Vidim da je stvarno iskrena priča. A prvi ti utisak, šta se dešava, neki, kažem ti, ono čovjek iz pećine, i on pravi ovako sada i priča, znaš, daje on izjavu, to je isto reportaža od pola sata, i iza pacovi ovako prolaze. Znači, kažem ti, neki potpuni raspad. I šta se dešava? Zapamtio sam tu rečenicu zaovek, sad snimaju već i pred kraj i sad ti neki štenci oko njega, njih 10, on na nekom brdašcetu, verovatno i tu pored gde se nastanio. I kaže, nama ne treba mnogo, kaže, treba nam malo sunca, da nije kiša i da smo relativno siti i ovi psi zadovoljni oko njega. I onda mi je to ostalo, koliko, kažem ti, svi pazimo i na svoj izgled i kako izgledamo i šta smo kupili, da li je ovako ili onako, znaš, svi se to. Životinjama, kažem ti, to ne treba i opet ti kažem, grešan sam, dosta sam pogrešio što sam neke životinje zapustio, isto tako ima tih nekih stacionara gde su mi životinje bile predugo, nisam mi se posvetio pa se uginule kada prođe neki virus. Tako da, kažem ti, neki neću prežaliti, bio je taj jedan drekavac, kažem, pre 2 godine, možda malo manje, gde se nisam, uvek ima nešto, sad ja moram ovo, pa 5 dana, 6 dana nedeljno podcast, pa moram da spavam, pa naravno i porodične obaveze koje imaš, da. I nisam se posvetio i posekao ga jedan virus, kažem ti, zvali smo ga drekavac zato što je non stop se drao i tražio pomoć, ja sam bio uvek u fazonu, rešit ćemo, polako, znam da će ti biti dobro. I taj neki ima virus, kako se zove, ušao i posekao tamo sve te mačke i on je bio na infuziji i kažem ti, to mi isto stoji kao neuspeh. Tako da, kažem ti, u ovome što radim ima dosta udaraca tih gde bukvalno ja iz svoje neke samoživosti se ne posvetim tim pravim stvarima koji meni ispunjavaju. Kažem ti, ne mogu da kažem da se osjećam bolje kada njima pomogne, zašto mislim da je to neka obaveza. Znaš, mislim da je obaveza. Bukvalno ljudska obaveza. Da pomogneš bilo kome, a da pomogneš i životinji, normalno da pomogneš onom do sebe. Mislim da smo to izgubili totalno. I idemo ono zdravo za gotovo, kao ma sutra ćemo prekstojati, prvo ne znaš da li ćeš dočekati sutra i sve idemo to kao ma ima vremena, onda kad nema vremena, onda kažeš jebi ga da sam odradio, tako da, a dobro radiš. Da učinim, izvini, ovaj podcast i sebe još nepopularnijim. Za ljude je to drugačije. Ljudima kada pomogneš, ili postoji nekoliko opcija, uglavnom su te loše, ili će ti tražiti još, ili neće pokazati zahvalnost, koja uopšte ne treba da pokaže zahvalnost. A kažem ti, meni se dešavalo da zaista učinim sve što mogu za neke jako bliske osobe sebi i da to onda bude ili da se podrazume, po njih onda imaš neku negativnu reakciju, pa što nije više, pa što nije ovo. Tako kažem ti, meni je oni su ti primjer, oni su toliko zahvalni za malo hrane, sa malo, ja sad kažem ti, ova 2 mačeta sa ulice, ja gledam kad prolazi nešto, sad su u stanu pa su bezbedne, ali kad prolazi neki kamion su i dalje u nekom strahu. I kažem ti, uživam u tome da njima, da vidim kakav je njihov mir i da uživaju u toj nekoj igri. Pa izrastaju predivne 2 mačke. I onda i tu bila ideja da im nađem, više ja kažem ti, sam onako, prilično sam, nisam naivan, nego jednostavno znam ja koji ljudi meni duguju usluge i znam da kada treba da im dam životinju da ne mogu da odbiju, znaš, a opet imam poverenja da će životinju da čuvaju kao što bi ti čuvao. Prava reč je pokvaren, ali bolje zvuči namazan u tom smislu. I onda sam već imao, za ove 2 sam imao neke opcije gde znam da imam i ja dovoljan kredit ili mi neko jednostavno ne bi smeo da me odbije, jer posle kad bude tražio nešto od mene neće moći to dobije, tako da bila je neka projekcija, ali ispostavilo se da nisam uopšte želeo da ih se odreknem na taj način. Pa su ostali tu, da. Da, tako da, vidi, situacija ovde je prilično jednostavna, dakle, nema ovde mnogo priče. Naš angažman oko njih je minimalan. Evo, šta smo rekli? Minimalno da mu daš nešto? Ma minimalno, kažem ti, nema tu šta. I on sada ode i to je njemu za animacije i njegov dan je miran.
I zato sve to što mi pričamo ovde, što bi trebalo kao da ispadne da je super, to je sve normalno, nego ovi drugi koji se uopšte ne bave i bave se samo sobom, mislim da je to ta razlika, da tu je ta nenormalnost, a ne da mi sad radimo nešto što je da treba se istaknemo kao ne znam šta. Ne, treba samo gledati sebi. Kažem ti, ja sam se zato zatvorio u sebe. Niti računam na bilo koga, na te azile i sve, stvarno kada mi je potrebno negdje i znam da je životinja tamo sigurna dok ja ne nađem neki drugi aranžman. To je jedini moj kontakt sa svima njima i kažem ti veterinari, vrlo sam zadovoljan, ali i tu, što sam kažeš, treba paziti. Tako da na kraju se ispostavilo da verujem apsolutno samo sebi. Znam koliko mogu, šta mogu i kažem ti, uglavnom je to premalo, treba i toga više, ali dobro, nadam se da sam bar na dobrom putu, da ono što sam ti rekao za tu Grocku, da tamo imam jedan raj i za sebe i za njih u jednom trenutku. Dobro, to će nam biti super. Kažem, mi na Pet Showu imamo listirano između ostalog i Vladin hotel i ono, tako da eto, očekujemo onda, pored toga što ćemo imati još jednog veterinara kome ćemo verovati, onda verujem da ćemo imati i neki hotel za pse, ok, azil pretpostavljam, ali i jedan komercijalni deo, onako da ćemo moći da dovodimo ljubimce. Realnije je ovo veterinarski fakultet, to kažem ti, ljudi sad me gledaju belo kao da završaš ti veterinarski fakultet, ali ima jedna priča iz moje, koja me drži, da je bio sin koji je trebalo završiti građevinski fakultet kao tata. Ne, tata je završio pravni ili obrnuto, sad nisam ni siguran. I sin je upisao i muči se, teško je državni naravno. I kaže, tata, ja ovo ne mogu, nemoguće. I sad ga ovaj ubeđuje, možeš, ajde, imaš podršku, sve ćemo da se kaže, tata, ovo ne može, jednostavno ne mogu. I ovo u toj raspravi kaže Ćaletu, ajde ti završi ako je tako lako. I oni naprave deal da završavaju zajedno i završe ga posle ne znam koliko godina zajedno i Ćale završi taj drugi fakultet u 60 i nekoj. Znači, da je sve u suštini može, samo je potrebno vreme, volja i do duše i jednog i drugog imamo malo, tako da vidjet će, može se izmeni. Da, a reci mi kad pričamo, pošto je ovde Njuškast, kad zamisliš sebe i Kuzmu, ko je pas, ko je mačka kod vas u podcastu? Ne znam, to poređenje nema, pa znam, Kuzma ima 2 mačke, tako da ja imam i mačke i pse, ali eto, ono izgleda kao da smo mačkari, jer ljudi znaju za mog Šelu i sad opet pričamo o mačkama, on ima 2 mace, tako da mislim da imamo osobine i jedan i drugi, i pasa i mačaka, i kažem ti, ja mislim da sam... Zato ste i dobar spoj onda, baš zbog toga. Sigurno, da, ali kažem ti, ja stvarno ne pravim razliku i opet se vraćam na mog tasta, moj tast je imao deo gde je ostavljao za ptice koje mu dolaze, imao je deo gde je ostavljao mleko za zmije koje su tamo bile, nisu bile otrovnice i ja kažem ti, sam se video tamo zmije i kažem ti, vidiš zmiju koja kada ode tako na dan, dva da ima svirku. I tako da kažem ti, ne pravim razliku stvarno. Sad, ja sam aktualan bio prošle godine, ne, to je čak bilo ove godine, proleće, kad sam video lisice posle ću ti taj snimak, to je bio antologijski snimak za neke ljude, jer sam se ja vraćao s podcasta i vraćam se sada kroz Lisičji potok, što je logično da ću tu vidjeti lisice, međutim nisam se nadao i vidim porodicu lisica. U 1-2 noću, kasno smo završili, možda i više bilo. I ja uključim live, gde jurim i tražim lisice i sad gledam da ih slonim sa ulice i tačno vidim 2 mala lisca i mama i tata i mama koja ga pomera. I sad ja uključim live da ljudi misle da sam nadrogiran. Pritom nikad u životu nisam probao ništa tog tipa, niti ću. A sad ovi Luka je ono, tipa, izezaju se jako dobro zezanje. Sad imaš veliki broj ljudi u live-u koji gledaju meni, ja onda pa dolaze panduri. To je bilo jedno sat i nešto avanture, traženje lisica i u jednom trenutku ja bih u fazonu ljudi, ja pravim ovde 50. krug, ne mogu da ih nađem i u jednom trenutku vidim lisicu. I onda sam i snimio to i kasnije tih dana je to otišlo u tom pravcu da sam počeo da hranim lisice tamo kod mene i oni su izuzetno zahvalne zato što imam tu. Vidio sam da lisice napadaju mačke, ove mačke moje iz kraja koje hranim i onda sam napravio takvu varijantu da kad su lisice site, mačke su bezbedne, svi istraživao malo šta jedu lisice. Lisice su toliko svaštojedi da u suštini kradu jaja i to je dobro, jaja su idealna, tako da, ali jedu i mačju hranu, tako da ja sad ima jedan divan dečko Milan Grijak koji je jedan od tih ljudi koji isto pokušao da pomogne, pa je on iz Subotice ima svoj pet shop i onda tako zna za celu priču i prati naš podcast i onda kad god smo u Subotici ili tako pošlje hranu za mačke. I eto sad ovim putem, doduše mislim i da zna,
ali ovim putem da zna da ti džakovi koji je poslao dobar deo mačje hrane su otišli na lisice. Da. Tako. I pritom imam snimke da sam ih onako, to su isto divna stvorenja, kogod lisice je važila za lukave i sve, gladne, jadne i zato izlaze iz tih svojih skrovišta, gde su uglavnom tu su neki vojni objekti koji su mahom zarasli i tu se negde one pozicioniraju i sad izlaze i traže hranu. I imam snimke svoje gde, kažem ti, ja priđem skoro da je pomazim, već su i navikli na mene. Sad ih u posljednje vreme nema, nadam se da je to samo deo godine kada su možda malo više u... Kad se kreću, da. Pa da, tako da, ali viđaju ih ljudi po Beogradu, tako da imamo lisice po Beogradu, ali za mene to bilo nevjerojatno iskustvo, zato što sam bio na korak ovako od divlje životinje, koja opet isto, znaš, ima tu neku laganost u sebi, neku jednostavnost. Znači, kažem ti, uopšte nije bilo, kasnije sam shvatio da lisice ne napadaju, da postoji besnilo od čega se treba pazniti, ali jednostavno uživao sam u tom, i dalje to traje, samo sad ih manje imam. Na te moje avanture sa lisicama baš ću ti poslati da vidiš kakvi su komentari, ljudi su na to dobro odreagovali, tipa celu noć, umesto da spavam, treba sutra šefu da objasnim zašto kasnim na posao, zato što gledam Luku koji juri lisice po Lisičijem potoku, tako da jedan ti ne pravim razliku, to je poenta priča. Da. Ne, mnogo ima do straha i ljudi su kao sa zmijama, kao sa divljim životinjama, gde mogu susretnu sa strahom i onda je bolje tako, kao vidi zmiju, daj ubiću je samo da sačuvaću sebe. Mislim, ima razloga zašto je svaka životinja tu, što to opet se vraćamo na ono malo pre, koliko smo sebični postali. Znači, mi smo ovde, mi smo njihovo stanište u stvari raskrčili da bi mi krenuli da živimo ovde i tebi se pojavi zmija, nije se ona pojavila kod tebe, nego se ti pojavio kod nje. Da, ona je zmija kao u našem gradu, zmija u mom stanu. Da. To što si ti platio neke kvadrate ili platio nešto, tu je ona bila vekovima pre tebe, da ne kažem dalje. Tako da kažem ti to, kao mi smo, znaš šta, jedino živo biće, ljudi ćemo da stavimo sa strane, pošto sam ti rekao moje mišljenje o ljudima generalno, ali jedini živi stvor prema kojem nemam nikakvog obzira je komarac. I kažem ti, komarac je, koliko sam shvatio, oni ni u čemu ne učestvuju da su, znaš, ti sad glodari su, tako je, glodari su korisni, zmije su korisne, imaš sad životinje koje zna se u lancu svega šta je njihova uloga. Komarac, koliko shvatim, je samo jedan gad koji, kažem ti, tu sam potpuno druga krajnost. Komarca sam spreman da jurim po 5 sati i da ga onako sa ozbiljnim hajpom da ga zveknem. Pritom, kažem ti, potpuno drugačije imam prema drugim insektima. Ja insekte ovamo da živim ne ubijam. Jednostavno ih uzmem, spakujem ih i izbacim ih napolje. Kažem ti to da ubijem, znaš, kao ni mrava ne bi zgazio. Uopšte ne potencijalno da sam dobar čovjek. Kao ti, tako je, da. Imam dokaze da uopšte nisam dobar čovjek, ali što se tiče odnosa prema živim bićima, kažem ti, ja sad uzem i kao, pojavila se pre neki dan bogomoljka, pa kažem ti, te smrdibube koje su svima gadne. I to ima neki svoj... Uvijek se vraćamo do to, da ima zašto je tu napravljena i da nismo mi tu zbog nas, nego smo mi samo jedan deo te slagalice, a opet u Njuškastu i jedan od prethodnih ovih Njuškasta je bio tema baš toga čoveka koji obožava prirodu i koji isto ovo pričao. Znači, ljudi, ne prilagodite se, nego jednostavno samo nismo sami. Znači, tu su životinje kao sastavni deo, tu su i drugi ljudi, tu je i priroda, znači ovde ćemo stalno ponavljati, ovde ponavljamo kao papagaji za neke stvari. Između ostalog znači tebi ne trebaju para da uzmeš činjenicu da sneseš vodu dok je leto, da ostavljaš životinjici dole. Eto ti, ništa ti ne treba, imaš činiju, imaš vodu, snesi i ne možeš da kažeš kao nisam imao vremena ili nisam imao para. To može da uradiš, tako da... Ne samo to, nego na generalno i na globalnom nivou šta ljudska vrsta radi. U toj meri koliko zagađujemo planetu, sad kada ne ulazimo previše u to, je to jasno, ali, da, ali tokom korone, sećam se, ja i moj kum, prosto mi nevjerojatno zvuči, danas odemo na terasu gore, na vrh zgrade i sada on sedi ovde, a ja sedim 5 metara tamo i sad kao mi pričamo, ali da se ne bi zarazili. I tu, tokom tih dana korone, kad smo mi bili zatvarani, je tako taj ekosistem i kako je sve profunkcionisalo. Mi smo vidjeli ptice koje nisam znao da postoje. Vidjeli smo velike ptice, ja sad kada ti ne razumem se, pa ovo što su se pojavili kitovi u Jadranskom moru. Koliko kažem ti, samo kad nas malo limitiraš, da ne zagađujemo, da ne radimo sve što radimo, koliko odjednom sve živne, i priroda i životinje i sve. Znaš, da su se pojavile, ne znam, da su se i kenguri
prolaziti kroz Sidne ili šta je već bilo. Ali kažem ti, samo kad čoveka i ono što je nama svakodnevica uzmeš i malo nas dovedeš u stanje, normalno sve ostalo krene da bude. Tako da za planetu Zemlju bi bilo najbolje da mi završimo kao dinosaurusi. To je za planetu Zemlju ubedljivo najbolje. Sad kažem ti to što smo mi sebični, pa mislimo da je naše sve i da to je već druga stvar. Ali da me ne stiš pogrešno. Ja kažem ti, životinje obožavam i decu svoju obožavam i porodicu i imam podcast i nije mi potrebno mnogo više od toga i preporučujem ljudima da krenu u tom pravcu. Ovo kad kažem da zaista ne volim ljude, zaista se distanciram, jer što više upoznam ljude, upoznam i loše strane nas, jer kažem ti, ja sam jedan, verovatno, kažem ti, loš primer za neke stvari, gde sam, kažem ti, tokom dobrog dela svog života gledao isključivo sebe. Ne mareći za ljude oko mene, ne mareći za bilo šta oko mene, i zato mislim da je prilično jasno zašto bolje funkcionišem za životinje. I životinje sam. Da. Ja moram sada samo Bagiju nešto, pošto se navuku na jednu stvar sa našim drugarima iz King's Choice-a i iz El Shapa, to je sokić za pse, koji mu je donet na poklon prvi put i od tada bukvalno samo gleda u ovu flašicu i svaki podcast ima svoju dozu koju voli, tako da, evo, pozdrav za društvo iz King's Choice-a i El Shapa. To su nam stvarno drugari, ovo nije sponzorstvo, ovo je baš drugarstvo. Momci koji su krenuli, koji su mlađi čak i od mene, koji su pokrenuli nešto od nule, koji su imali neku ideju i s kojima sam isto... Koja priča, to je šta? El Shapa je pet shop u Nebojšinoj, 41, ako se ne varam. Momak koji je sam, znači zaposlen je u korporaciji, hteo je, voli životinje i krenuo je nešto svoje, otvorio je pet shop, skupio drugare, njih dvojica, odnosno trojica ih je u priči, otvorio grooming i otvorio... Znači, kažem, ja volim ljude koji imaju tu inicijativu da pokrenu nešto, da ne ostane na ideji. I ono su rade, super, imali smo njuškast sa njima, to je sa Lazom iz El Shapa i stvarno super je priča, mogu ljudi da pogledaju. A sa Đoletom smo isto imali njuškast, on je došao na ideju da napravi sokić za pse. To je ovo, tako, King Choice, jel? Da, to ću ti... Vidio sam to negde, ne znam da je to se pojavilo se negde. Evo ti, ovo ti je poklon svako od nas, odnosno od njih, da probaju. On je došao na ideju, jer kaže, ja sam teo da dam nešto psu, a da nije vode. Kaže, više mi bilo muka, znaš, ono kao voda, i oto što sam u pet shopu pitao, jel imate nešto, kaže, ona žena me gleda bledo, kao, šta hoćeš ti, I kaže, onda sam, ajde napravim, onda je krenuo kako, šta, vamo, tamo, veterinarski fakultet, sadržaj, tehnolog, i stvarno je sad došlo mnogo su i napredovali, otvorili proizvodnju u Petrovcu na Mlavi, to je sad na nekom višem nivou, ide izvoz iz zemlje, ali opet je najmanje, opet se vraćamo na Srbiju, na tržište, najmanje razumevanje su imali ovde. Pa naravno. I pričali smo i sa njim. Ja kažem, ja sam prvi imao predrasude prema tome kao sok za pse, meni je asocijacija na sok šećer. Jasno. Međutim, eto, predrasude, ne trebate da imate, nek probaju ljubimci, evo, ja kažem uvek, nije reklama, Bagi je pokazao sve, begaj od šolja nam. Samo je bitno ljudi koji imaju dobru ideju, posebno vezano za životinje, kako će se izboriti sa tim preprekama. Zato što ja mogu da ti dam dva vrlo jednostavna primjera. Novak Đoković i Nikola Jokić se više nikada neće roditi, ne ovde, nego igde. Ovo je najbolji tenister svih vremena, ovo je uz Jordana, još dok igra, najbolji košarkaš svih vremena. Kako su prošli jedan i drugi u svojoj državi sa projektima gde Nikola Jokić sa KK Joker, gde mora da izađe iz toga, ja mogu da zamislim, ne želim, šta se tamo desilo da čovjek koji ima najbolju nameru i ima snimak kako on se raduje, bravo Đapa, da se pokrene nešto na lokalu, da on stane iza toga, ljudi ovde se gledaju kroz zaradu i sad kao Đoković koji je ovde imao terene na 25. maju, odnosno koristio ih i ko ovde nešto pokrene, a da ne dajem primer Divca pre njih koji je imao, da kažem, taj statut neke super zvezde sportske, koji kao došao ovde pa je nešto navodno falsifikovao potpise, znaš, kao Divac je došao i izradio tamo milione ili milijardi, onda je došao ovde da falsifikuje potpis za, ne znam, za jedno ili drugo. I mi imamo jednostavno takav odnos. Pazi, oni, ljudi njihove veličine, da ne pričamo... I sve što su probali ovde da urade, neko odavde ih je pojao. Zato kažem, posebno sad govorim normalni ljudi, mali ljudi, mi koji hoćemo nešto pokrenemo, naiđeš na 1000 prepreka. A da ne govorimo o ovome što si ti malo pre, mislim da smo pričali pre nego što smo počeli da snijemo, pa me to podsjetilo, dakle, ovo sa životinjama u stanovima ili generalno, ti uvek imaš neke baksuze u tim zgradama, uvek imaš barem jednog komšiju
kome će sve da smeta i kome će da smeta i ne samo lajanje ili nešto što je opravdano, pa samo možda neko ne može da spava, pa to kažeš, ajde, to je u suštini okej, nego jednostavno imaš ljude koji su jednostavno zli i uvek, kažem, da li na uzorku od 10 stanova u zgradi ili 50 stanova, uvek ima taj jedan koji je spreman i da otruje i da ubije, zato što jednostavno on misli da on treba nekog da ubije, razumiješ? I onda pričamo o ljudima šta i kako, tako da... Kažem i ovde pominjem stalno, opet apropo prijatelja o kom smo malo pre pričali i studiju njegovom, da stalno apelujemo na nešto. Ja kažem, razumem i ljudi koji ne vole životinje. Mislim, ne razumem ih, ali okej, poštujem vaša odluka sve, ali to što ne vole životinje ne znači da neko može da naudiš, niti da daš sebi za pravo da ti nekom oduzme život ili bilo šta. Mi imamo drugačije, što ti kažeš, mačkari i kučkari, nas isto kao kučkare znaju, volim životinje i jednostavno, ako ne može da pomogneš, makar nemoj da odmogneš i nemoj da dozvoliš sebi da ti uzimaš pravdu u neku svoje ruke i da misliš da ti možeš nekom da oduzmeš život ili bilo šta, tako da... Ne samo to, nego mi smo odrastali, kažem ti, tih 90-ih uz sve surovosti, ja govorim u svoje ime. Znaš, ti si imao sada da dovodi mečku koja igra na onome sreće, pa je to barem, postoje neki zakoni koji to brane. I sad ljudi su oduševljeni kada medveda vezanog, razvaljenog, i sad ti mu staviš vrelo dole i on mora jedan da cupka i onda on igra. A da ne govorim ovo što svi gledamo, ja gledam da opet to je sve moje individualno kako ja reagujem i ne kažem da je mislim, ajde ne pričam o tome, mogu da završim loše i da me ali kažem ti, ovi što konje koriste kao zaprege, i ne kao zaprege, nego jednostavno i bičuju i ti jadne, iznemogle konje, maltretiraš da ti vuče nešto, to isto nesvatam. Razumem, kažem da konji jednostavno jesu i magarci, služe i za to. To, ajde, donekle mogu da razumem. Ali kažem ti, ranije je to bilo, sad srećem imam manje, kad vidim da maltretiraju konje na taj način i da mi svi to gledamo i da ja sad kolima ili autobusom ili peški prođem pored toga i vidim da neko maltretira konja koji će da završi tako što će jednostavno da padne i onda će da uzme drugog. Kažem ti, protiv tih stvari treba da se borimo i mora uvijek da krene individualno. Lepo je to što postoje, kažem ti, mislim da nikad nećemo doći do toga, do tih nekih zakona koji će njih da štite, jer smo jednostavno takvo društvo. I uvijek ćemo mi da imat ćemo, posebno sad u ovom momentu, imat ćemo milion stvari kojima treba da se bavimo kao društvo pre, a ne zaštita njih. Tak, nažalost je tako. Da. Ali mora svako da krene od sebe kako se bori protiv toga kada vidi da je životinji potrebna pomoć. A ovo je ipak zahtevnije kad vidiš da neko maltretira i zlostavlja životinju. To se već rešava drugačije. Sad ti da imaš ti zakon, sada da pričamo o tome i da tebi strah uliva taj zakon i to primjena tog zakona, isto bi tako imao strah. Pričamo ovdje i ponavljamo kao papagaji da ljudi pokupe za svojim ljubimcem. To je nešto normalno, da ti ideš kad on izvrši nuždu, da ti uzmeš kesicu i pokupiš. To je ovdje ono kao pokrećeš se, praviš se lud i nastavljaš dalje. I kao, pa da, nije, eto, to je priroda i onda sve ide, pa jeste, ali eto, tom kesom ćeš više da, uvijek ima jedno opravdanje. Kao ta kesa će više da zagadi nego to što je, pa ne, nije tako. Znači, što je do tebe, malo pre si rekao ekosistem, evo, mi ovim pravimo nešto, krećemo iz svoje kuće. Ti si krenuo iz svoje kuće, pokupi za tim ljubimcem, kreni, pokaži ti dobru nameru, verovatno će ljudi sa strane videti i onda će i oni pokušati da se menjaju, makar se nadam da će biti tako. Izopačeni smo i kao društvo i kao vrsta i onda neke stvari su normalne, ali kažem, jedina mera za ljude koji su zla vrste kao mi je da udariš po džepu. I to tako funkcioniš u košarci. Hoćeš da budeš mangup, da ovo tehnička, 25-30 hiljada u NBA ligi, ovde u ligi. Znaš kako svi se ustručavaju? Dajem primjer košarkaša gde bi trebalo da je čistije što jeste. Ali evo dajem ti primjer, doduše to je Louis C.K., jedan od mojih omiljenih komičara. On je dao primjer. Jedini razlog zašto se više ne ubijamo je zakon da kad neko ubiše u zatvor. Znači, strah zbog sebe. Inače, da je sad, ko što postoje onaj film Prđ, ono, čistilište, da postoje, da nam daju 24 sata ljudima, da je sve, da je bezakonje, znaš, u kom je pravcu otišlo. A za njih ne postoji zakon ili onaj koji se uopšte ne primenjuje, a to je, kažem ti, ljudi maltretiraju životinje i to vide ljudi i drugi i jednostavno kao neko prijavi, pa se to kao sankcioniše nekom krivičnom prijavom, nekom kaznicom. Potpuno tu smo jako, jako loši i nadam se da ćemo biti bolji, ali mora, kao što si rekao i kao što smo pomenuli, mora se krenuti od sebe. Kreni od sebe, vidi šta ti možda uradiš,
Ne samo što se tiče životinja, nego generalno. Ja mislim da je to meni bio preokret u životu kad sam shvatio da je problem uvek u meni. Ali uvek je u meni. Čak i kada sad, da ovde dođe neko i da ne znam šta radi, moja je stvar kakav ću ja odnos da imam prema tome. Sad ti dajem tipičan primjer iz saobraćaja. Znači, imam situacije gde je neko 100% kriv. Dakle, ajde sad nešto se desi, u saobraćaju ima tih situacija, pa je kriv i on ili ja, ili neko nije dao signalizaciju, pa svako misli da je u pravu. Ali imaš situaciju gde je čovjek 100% kriv i psuje meni majku. I sad je moje, da li ću ja da dozvolim da ko što sam ranije to rešavao, da se jurimo, pa ne znam šta radimo, ili ću jednostavno da sačuvam svoje zdravlje, jer onda zavisimo od tih takvih, možda ih bude još 6 do moje konačne destinacije. Tako da, znaš, uvijek sam u odnosu sa ljudima sam uvijek tako nastupao, da li je moguće da ovaj čovjek ovo uradi, da li je moguće da ta osoba, ljudi to uglavnom svode na ljubav pa se razočaraju u partnera, muškarci u žene i žene u muškarci, kako je moguće da osoba koja sam ja ovako verovao ili nešto dođe do ovoga ili do čega god. A onda shvatiš da u stvari ide do tebe. Apsolutno tebi i kako ti reaguješ u toj situaciji. Ja kažem i dalje učim, i dalje ali sam bolje nego ranije. Mogu priznati da sam bolje nego ranije, gde zaista rešavanje problema ide od tebe. Kako ćeš ti da odreaguješ na situaciju na nekog? Ako ću ja da zavisim od nervoze drugih učesnika u saobraćaju i da to utiče na mene, dođem polupan kući, onda kažem ti, to je bukvalno kocka kao da odeš i igraš kako zove, crno. Da, rulet. Pa da, to se onda svodi na to, tako da... Dobro, to je filozofija, generalno ne uznemiravaju tebe situacije spoljne, nego ono kako ti poimaš tu, tako da... Ako tebi neko kaže da si majmun ili da te opsuje, ako ti poveruješ u to, pa da, ti će se iznerviraš, kažeš, bože, što je, pokazuje mi srednji prst. Ovo sa mamom, recimo, moja majka pokojna isto, kažem ti, čovjek uzme i, znaš, svi smo alergični na majke i svi smo imamo, znaš, poseban odnos, normalno. Ja sam imao 1000 nekih jurenja i to je najteža uvreda je kad te neko ti opsuje majku. I meni tako neko opsuje majku, bio sam mlađi, ali u jednom trenutku razmišljam i kažem, baš pričam mami. I ona mi kaže, pa sine, jel ti misliš da ću ja da odreagujem, da je meni bolje da sad ideš tamo, nekog ubiješ tebe, neko ubije ili te povredi ili ti nekoga šta god, ili će meni biti bolje da iskuriš. Zato sportisti jesu sportisti vrhunski. Zato što, znaš, vidim kako oni reaguju, iako naravno nisu imuni na sve. A ti imaš dvorane gde ti 20.000 ljudi psuje majku. I sad ćeš ti da ideš sada redom, od 1A, B, C, da ideš redom i da se sa svima obračunavaš. Ne, nego jednostavno, teško je biti otpor na to. Ali ja sam imao recimo situaciju da kada mi je preminula majka nedavno, da taj dan mi neko psuje majku na metar od mene u saobraćaju. I tu, kažem ti, nema sredine. Ne završava se to tako, znaš, to je najteži moment i neko tako reaguje. I s igrom slučaja se samo desilo da se to ne završi tragično. Ja tako da kažem, ljudi moraju da shvate, ne moraju ljudi ništa i niko ne mora ništa, ali kažem, mnogo je lakše kada kreneš od sebe i svoju nervozu ne prebacuješ na druge, niti tuđu nervozu prebacuješ na sebe. Zato mi je drago što ovako lepo pričamo, dobro se osjećam. Tako mi je u podcastu našem. Tako da volim to kad se priča otvoreno i kad se... Dobre priče, kažem, zato što to je ono što sam ti pričao o foliranju. Ja evo ovih dana sada sam prilično zovu zbog izjava oko, nije do mene, nego jednostavno košarkaške situacije, evropsko prvenstvo i sve, i sada svi hoće da čuje mišljenje. I zaista sam gostovao na dosta mesta i svuda mi je lepo, ali nigde ne smiješ da kažeš 100% šta misliš. Ne možeš čak ni ovde, jer ne ulazim u previše, ali ovde sam jako sam blizu tome da mogu da budem najbliža verzija sebi. Imam ja kuma jednog, kojeg iz nekog razloga često pominjem, jedan od mojih kumova, koji voli da se blentavi, kažem ti, vrlo ozbiljan čovjek, ozbiljan posao, ali on i ja kad smo zajedno, to naše infantilno ponašanje, to smo u stvari mi. I ja ga baš pitam, rekao, jel smemo, sad govorim na njega, jel smeš ti ovako pred nekim drugim? I onda on kaže, ja sam pred tom 100%. Kaže, ne, on je stvarno u društvu i duhovit, i glavni zezator i sve, ali kaže, pred drugima je 40%, 60%. Ali mislim da treba da težimo ka tome da budemo potpuno svoji, bez foliranja. Opet tog straha da se oslobiš šta će neko drugi da misliš, šta me briga šta ćeš da misliš, znači pričam kako jeste, a kad kažeš za kuma kao o mom kumu da pričaš pozdrav za ćirka, znači bukvalno to je to, infantilno ponašanje, kad se nađemo zajedno, to je to, tako da mora da ih upoznamo. Može, ali kažem ti, ovog nikad neće upoznati, tako ja imam tu privilegiju da sa njim kad sam, to je i nadam se da ću ga čak danas vidjeti kad snijemo ovo,
jer je to, kažem ti, jedan deo opuštanja zajedničkog gde, kažem ti, smo skroz svoji, opustimo se i imamo ista interesovanja, sport, sve i onda samo tako ubacimo to da možemo da se blentavimo kao klinci. Onda se često zezamo štriko. Šta misliš, su naši oči Vlajko i Dragomir, njegov je Vlajko, moj Dragomir, kad su imali 40 i ne znam koliko godina su se ponašali oko i onda tek krenemo da umiramo od smeha koliko je to bilo drugačije. Možda jesu, samo mi to nismo videli. Tako da budite svoji u suštini, to je jako, pa da, jednostavno zvuči, ali na kraju bude dobro. Mislim da je tako, kada govorimo o ovom muško-ženskom odnosu, ne znam zašto to pominjem ponovo, ali znaš koliko je puta muškarci, govorimo o muškarcima sada, na stranu žene. To neću da se bavim time zato što ne diram u to, ali kažem ti, muškarci svi, nije ni čudo što te žene, svi se predstavljaju, znaš, kada svi imamo firme, svi smo uspešni, svi smo normalni, svi smo, znaš, nekako prvi utisak je taj. I onda sam ja ranije, mnogo ranije, kada sam se bavio tim muškim i ženskim odnosima, sam shvatio, uopšte ne treba da budeš, da se nešto foliraš. Nego budeš bukvalno svoj. I onda se ispostavilo da to stvarno ima dobru reakciju sa druge strane. Mnogo bolje nego... A ne posle mesec, dva, kada ti već, onda ti pokažeš pravo lice. Ne, budi svoj i duhovit kakav jesi, našli si kako jesi. Ako to neko ne kapira, u svakom slučaju će doći u nekom momentu do toga, pa ćeš vidjeti da li to se dopada nekom ili ne. Zato on ima onaj Miki, kako se beše, Miki Đuričić, ja mislim da on je bio hit u tim reality programima. On je Velikom bratu beše iz Kupinova. Jeste, da, ali on je krenuo tom odličnom linijom na startu. On je došao i rekao je sve. Ja sam kreten, kockar, ovakav, onako. I njegova polazna tačka je tako da zaista ništa ne očekuješ od njega. Sad, znaš, ti kad se pogledaš kao intelektualac, pa si ti ovakav, pa onakav, pa onda je odjednom vidi i pokazao pravo lice. Sad ne govorimo o reality programu, ne govorimo o životu. A on je bio u fazonu, znači, onda kažeš, čekaj, pa ovo ima iste mane kao ja ili neko i sve, daj da im šta te čovjek ima kaže. Onda se ispostavi da kako su njega zvali Čelar iz Kupinova, koji kao ima, kako on kaže, osnovnu školu, ima mnogo inteligentniju priču i mnogo ima više da kaže od nekih koji su na papiru, znaš, radi ovo, radi ono, vidiš sad ti kažeš, te vidi, mora da nešto, a u stvari harizma nula. Tako da, to je dobra stvar za inače, znaš, mislim, ne možeš tako u poslu. Ja i ovaj moj kum se zezam, on ima neki intervju za posao sa strancima i samo ona, naravno, sve profi, dva neka čoveka su tamo s druge strane i onda on kaže, a šta misliš da probamo ovako? I onda uze neku igračku i nešto se blantavio, sad to ne može da se opiše koliko je bilo smešno, ali umirali smo od smeha i tada. A spomenuo si reality, imao si iskustvo i u reality? To je bio moj, ono što sam ti rekao na početku, iz mog ugla ja sam imao 10 takvih projekata. Znači, to je jedan od mojih projekata, u smislu, ja sam jedan dan, moja sestra koja je glumica je rekla najteži oblik glume je stand-up. Sam se zamislio, rekao je, sad ću da idem tom linijom da probam i onda sam otišao na neku probu u Bena Kibu i počeo vremenom, prošao, dobio, šta već, osvojio i počeo da radim redovno tamo sa ovim našim najboljim komičarima. I onda sam došao do tačke i rekao, mene ovo ipak ne zanima. Ja sam rekao, ja idem, kako miš ideš? Treba da ima turneje, ne znam šta je bilo. Imaš nastup utorak i četvrtak. Ja sam rekao, ne, hvala, ja sam ovo. Sa reality mi bila malo druga priča, zato što ljudi to gledaju kao Luka bio reality. Ne, ja sam tamo bio voditelj. Pa su onda rekli, ajde ostani malo tamo, znaš. Ja sam bio voditelj, ko što, ja radim isto što sam radio u podcastu, radim i ovako. Nego su onda rekli, ajde, ti si tu zanimljiviji od polovine, pa ajde ostani malo tamo s njima. Tako da, ali reći ti, znaš, boravak u takvoj sredini, kažem ti, ljudi sad razmišljaju kao bio u reality, pa to zvuči odvratno. Ja sam tamo bio voditelj i onda je bila ideja da se, da kao ajde budi tamo. Meni je tamo u zatvornom prostoru, gde ono, veruj mi da mi je to bio odmor. Ljudi me kao zatvoren prostor, pa nemam, pa kako ću izdržim. Desilo se tako da sam sebi mogao da priuštim da nemam ništa napolju, nikakvu obavezu tada. I da jednostavno, pazi, neko ti plaća račune, daje ti da jedeš, a ti treba da budeš skroz svoj. Idealno za ludake kao što sam ja. S tim što kažem ti, nije to bilo da sam bio kao u realitiju, nego je to bilo kao voditeljski, pa kao ajde dobro se uklapaš sa ovim ludacima u smislu, ajde ono, bilo je tamo i zanimljivih liko, ne mogu da kažem, ali jedno iskustvo čudno, sad, znaš, ljudi se hvataju, zato imao sam ja još tako jednih 6-7, samo nisu bili javni, gde sam testirao sebe, zašto je bilo to kao naš reality, pa kao uđeš dole, pa sad ćeš da se bojiš, pa da li sam toliko psihički jak, ispostavilo se da je to u suštini bilo ovako. Jedino gde još nisam uspeo i ne znam, ne priželjkujem to,
a da vidim kako bih se snašao u zatvoru, zato što to je jedino da vidim, znaš, zato što su to zaista specifični uslovi i treba da istestiraš sebe, ali to nije u planu. Ne želim ti ne želim ti da probaš. Pre ono da završiš, pre da završiš veterinu, tako da... Da, ne kažem ti, to nije projekat, nego jednostavno tu sam bio u fazonu, kako bi reagovao. Da, u smislu, jel bi mogo tu da izdržiš, ili kažem ti, ovo što sam prošao i kao klinac, i taj odlazak 17 godina u Švedsku i onda posle u Ameriku, gde te tamo neko spusti, to su ozbiljni testovi za ovo. Onda sam ja kasnije sebe testirao i na neke druge načine. Jedan je bio i taj, da vidimo, svi kažu da to ne može. Ajde da vidimo da može. I kažem, mogli bi da pričamo o tome još dosta. Bilo je još sličnih projekata tog tipa. Jesi razmišljao o realitiju, ali sa ljubimcima? Ja sam za što manje eksponiranje tako životinja i svega. I kažem ti, ne volim generalno, ljudi se neće složiti sa mnom koji su u tome i znam dosta ljudi koji se time bave, ali te izložbe pasa i sve to, te frizure i to mi je prosto neverovatno da to životinji garantovano ne prija. Znači ja sad izlazi nama i na ovom, ja nemam društvene mreže na YouTube-u, sad ima neki pas, pa ga onda oni kupaju, pa ga šiši, on miran. Znaš, i verujem da mu ne smeta možda toliko, možda je takav karakter tog psa. Ali kažem ti, da sad da pas bude 4 sata u nekoj svojoj pozi i da ga šiša i da mu ne znam šta radi. Ja sam imao pudlu, pa znam kakve su se pudle pojavljivale. Kažem ti, naš Ači nije bio zapušten, mi smo ga šišali radi higijene. Ali kažem ti da ja sad Ačiju pravim ćuvu, pa ovo, pa ono, i da on tako, da kao to njemu sad kao imaće veće šanse kod ženki. Ne, kažem ti, oni funkcionišu po nekim drugačijim principima, tako da sam protivnik bilo kakvog nepotrebnog maltretiranja životinja, bilo kakvog vezivanja, ako je, naravno, neophodno da se pas veže, ako je opasan sa korpom, to se podrazumeva. Ali ja, da ti vraćam se opet na te borbe psa. Imam primjer te Nade. Očigledno nikad neće naći vlasnika, zato što je vrlo specifičan pas. To je od svih životinja sa kojim sam ja imao kontakata, bilo ih je, IHH, to je pas sa najviše ljubavi. Izmaltretiraniji pas koji je nađen negde gore kod Avale pored puta, su mislili da posle te borbe što je izgubila da je u više delova do toj meri da su veterinari plakali kada je veterinari koji su inače ono što su pričali nadušni i njen oporavak je trajao 2 ili 3 godine i kažem ti taj pas u očima ima najviše ljubavi i dalje uplašena svega. Nažalost, ima tu transformaciju, ako krene neka ženka na nju, onda dolazi zato je jako teško da uopšte bilo gde, odnosno ljudi koji ne mogu da uzmu normalne životinje, sad će da uzimaju ove sa tim klikom, ali kažem ti, Nada je pas gde sam isto, kažem ti, bio prilično neuspešan, sa toliko ljubavi prema ljudima, bez bilo kakvog razloga, jer su i ljudi naneli toliko fizičkog bola, ona je sva u ožiljcima i danas ona ima ožiljke svuda, kažem ti, ali to je takvo jedno divno stvorenje. To je jedno od najdivnijih stvorenja, generalno, i evo, kažem ti, koliko godina je prošlo, ona je i dalje u tom nekom među stanju, prolazi kroz svašta, bezbedna je, sigurna je, sita je, ali mislim da zaslužuje negdje neki mir, da trči i da radi šta hoće. Da, u nekom dvorištu nešto, da. Kažem ti, to je prosto, to sa tim borbama pasa i sa borbama drugih životinja, da ljudi ispune svoje to nešto oko kockanja. Izopačenost ili šta god da imaju u sebi. Ima toga IHH i kažem ti, to je barem, svi znamo za to. Znaš koliko ima zlostavljanja životinja za koje ne znamo, da je bukvalno možda životinji bolje da je nema nego da prolazi to. I znaš, ima onaj primjer koliko životinje veruju baš retriver. Sad mislim da je to bilo u Americi. Mislim da sam to u Americi čuo, da je dete dohvatilo pravi čekić, misleći da je čekić, da je udaralo retrivera svog do smrti, da je on verovao da tako treba i da je postavio glavu i bio je, ja ti govorim sad ekstremne stvari, a ima ih IHH. Tako da, ovo isto sa zoološkim vrtovima, to će mi biti nejasno. Znaš, nama je lepo da vidimo životinju koja treba prostranstvo, da je mi stavimo i da je životinja zatvorena. Ajde to da obrnemo pa da napravimo tako s ljudima. Eto, da stavimo nas u kavezi i da prolaze psi i mačke i da vidimo da će im biti interesantno, bit će ih baš briga. A kada ti vidiš što je dobro životinja, a životinje, ove jadne životinje po zoološkim vrtovima su vrhunac izmaltretiranosti. Pa ne, čak, znaš, ja verujem da sad si tu gleda da imaš što bolje uslove i opet su site i bezbedne. Ali sama ideja generalno zoološkog vrta kao zoološkog vrta. Staviš nekoga u kavez i ograničiš ga i kao super. Ja se sećam kad sam bio klinac i kad me tata vodio, ja sam imao te osjećaje vidi, znaš, puma, lav, još moj tata koliko lud pređe preko onog i sad lav kako je
naslonjen na ovo, znaš, i sad ga on tu ga, znaš, mazi ga, šalav, polupno, i sad ja razmišljam, pa tata šta ako se okne, kaže, ma neće, brzo ja slonim ruku. I onda razmišljam, on je u fazonu, meni je sve jedno, meni je da lav, znaš, ja sam toliko toga prošao, nisam potrčao kako treba, ono što se podrazumeva, tako da, znaš, ja da se pitam u nekom trenutku, imam ja i neki drugari koji su istomišljenici, jedan drugari koji obožava mačke, baš je mačkar, ono, 1/1, čak pse ne voli, jer su nasilni prema mačkama. Ali, naravno, više voli pse nego ljude, ako ćemo da tako, gradiramo i kaže on meni, kaže, ja bi sve ljude poizbacivao iz ovih stanova i kuće, useli bi životinje, da one budu, mi budemo po ulicama, tako da mi je to bila zanimljiva ideja dok ja neće doći. Ali kažem ti, znam da ovo izgleda kao izgledaju moji stavi onako prilično drastično i ekstremno, ali najiskrenije ti kažem da ono, svi ćemo ovde biti kratko na ovoj planeti Zemlji i meni nikada neće biti jasno kako smo dozvolili sebi ne moramo čak ni da brinemo o njima. Samo nemoj da im štetiš. Da, ne moram, kažem ti, ovo sad je, znaš, moj neki lični odgovor, daj, vrte, ako ih neko tamo maltretirao, daj da im pružimo neku lepšu stranu života, ali kažem ti, čak ne moram da brinemo, samo nemojte ubijati, nemojte maltretirati, nemojte seći, nemojte ih gađati petardama, nemojte, znaš, što sa petardama isto nevjerovatno. To smo pominjali, to je nevjerovatno stvarno i to je opet neki apel koji uvek ide, petardi i vatrometi, to je ono, petak, subota, nedelja kad su venčanja, Novi Beograd, mislim, ceo grad, ali ajde kažem za ovaj deo, to je, ti svako može da upali to i to, mene recimo, legneš da spavaš pa te probudi, možda misliš onoj ptici ili bilo kome ko je u tom ekosistemu još. Mi shvatamo koliko je besmisleno da nešto pukne, da se čuje jak zvuk i mi kažemo super. Znači, onda gledaš na nebu nešto što pukne, pa traje sekund, pa onda, a pritom zvuk, kažem ti, stravičan za njih posebno, kažem ti, ja imam životinje koje se toga plaše i to je trauma, razumiješ, da provodi se Nova godina u kupatilu. Da, to... Mislim, kažem ti, ali samo, još jednom, možda ljudi ne shvataju kao vatromet, pa petarde se, jer smo mi svesni da nešto pacimo ovde i to pukne, i nama je to zadovoljstvo. Koliko je besmisao toga. Na stranu sada oni, što oni, ne znam čemu se radi. Tako da kažem ti sad, ne možemo da govorimo, imam ja životinje koje se boje grmljavine. Znaš, ljudi koji se boje grmljavine, protiv toga ne možemo se borimo, to je prirodna pojava. Da. Ali kažem ti još jednom, šta nas oduševljava? Ko te, kažem ti, ima naravno, to smo učili u Americi što se tiče psihologije, zašto nas privlače te luna parkovi vrteški. Ja sam to doživao, kažem ti, na ovom Grana Lundu u Luna Parku u Stokholmu. Znaš, sad idem na neki super onaj Luna Park, kažem ti, koliko neverovatno, koliko nisam bio sad svoj, a sad ga gledam, a i klinac sam bio. Nisam bio klinac, imao sam koliko, 17 godina. I sad ja idem i povratim, to me dovede u stanje povraćanja. Ja povratim i sednem i onda mi bude bolje, ja idem opet. Čekaj, znaš, ja sad porazim opet od sebe, što nikoga. Onda one balerine, sećam se novogodišnji vaši, sam imao na balerine, nije mi dobro, bukvalno mi nije dobro, pritom platiš da bi došao u taj. Ja kažem ti, samo treba razmišljati, šire malo onako, da. Svesti to na vrlo jednostavno. Ja platim da bi sebe doveo u stanje povraćanja. Da ne govorimo ove druge stvari koje koristimo, za koje nam je kao lakše, ljudi koji konzumiraju duvan i sve gde direktno sebi šteti. Čime se mi bavimo generalno, kažem ti, to je prosto nevjerovatno. I šta unosimo u sebe? Ja ti kažem sad, ovo je, kažem ti, ekstremna stvar. Kažem ti, kakvu hranu unosimo, kako se ponašamo prema sebi, prema svom telu. Ne? I onda, znaš, kad se tako ponašaš prema sebi, evo ja govorim sad opet lični primjer, ja sebi tokom dana naškodim nekoliko puta, nezdravom ishranom, sa malo spavanja i onda treba neko od mene da očekuje da ja budem dobar prema njemu, koliko je to suludo. Sad ja, znači, ne pazim na sebe, zapustio sam sebe, sebi štetim na, kažem ti, evo neke samo ishrane, neke samo tečnost koje unosim, ja kažem ti, izbegam i kafu i sve, ali sve ovo generalno što je veštački nije dobro. Ne ti šteti, tako je. Znači onda za taj neki sekund ili 10 sekundi, minut užitka nekog fast fooda koji ti kao sada, ne znam, sebi naškodiš na duže staze koliko. Ja sebe, evo kažem ti, govorim, krećem opet od sebe. Ja uhvatim sebe jutros. Ne možeš da veriš šta sam pojeo. Znači, to je, kažem ti, 1/1 loš. Nema ništa dobro tu, osim što sam sebi utorio glad i to je kao objašnjenje. I onda kao neko od mene očekuje da ja budem dobar prema nekome, a sebe lično ne pazim. Zato opet se vraćam na to. Napredujem u tom smislu, krenite od sebe,
počnite da pazite na sebe, bit ćete bolji drugima i kako sebi fizički i psihički budete bolji, tako će i vama biti bolje i drugima će biti bolje. A najlakše je da kažemo vidi šta je sebi napravio on. Da, uvek vidiš mnogo bolje onog sa strane Tako, nego sebe. drogira se, ovaj je alkoholičar, ovaj radi ovo, ovaj se kocka. Kako, znaš, čekaj, stani. Kreni od sebe. Da, uvek se vraćamo ono u avionu i kako ti kažu, prvo pomozi sebi pa drugim. Ok, prvo naravno. vidi sebe, pa onda ako možeš da pomogneš nekom, ima ljudi kojima ne možeš da pomogneš, stvarno. Pokušavaš, ali vidiš otpor i nema. Ali makar pokušaš i opet kažeš, to je bilo do mene, ja sam odradio, sada više ne ide i to je to, mislim, dobru nameru su imao. Ja reću ti, kažem ti koliko svi jurimo za tim novcem i koliko nam je to materijalno važno. Ja opet govorim iz svog primjera, mogu da ti dam sad primjere poznatih i ne znam, Jim Carrey je rekao ljudi koji ne znaju ljudi koji nemaju novac koliko je glupo i koliko je besmisleno kad dođete do toga koliko u stvari nemate ništa. Da ne uzimamo sad te njihove iskustva i njihove primjere, ja gledam lično od sebe. Ispostavilo se, slučajno ili ne, da sam najnesretniji bio kada sam imao finansijski možda najviše. A da kada nije bilo, govorim ti ovih 90-ih, čak sam bio gladan i kada, bukvalno gladan, legneš gladan u krevet, a trebaš tu košarku, imaš neki mir, imaš neku svoju jednostavnost, imaš nešto, znaš. Znači, ispunjen si. Pa da, ali kažem ti, naravno da me neste ljudi pogrešno. Potreban je novac za osnovno funkcionisanje da bi uopšte bilo šta moglo. Ali koliko svi jurimo za tim nečim što šuška i onda ovako daš i niko nikada nije poneo na onaj svet, niti sa sobom to što je stek, ostavište to svojima, pa onda nadaš se da će da... Ali, kažem, koliko je to besmisleno. Ja sam zaista ovo što sam ti rekao za ovaj Slankman i za Grocku, u tim projektima Vratiš se u prirodi. I evo, moja sestra ima vikendicu između Šapca i Obrenovca i koliko je lep taj osjećaj kada ti nešto, mi smo se od toga potpuno otuđili, ali ti nešto posadiš i nešto je tvoje i ti od to jedeš i ti to. Evo recimo sad u Grockoj ovde, kruška jedna je ostala silne godine tamo gde niko nije bio potpuno zaraslo, što kaže ovaj Kambodža, bukvalno. I kažem ti, kruška je jedna se održala i pojedeš krušku sa... Znaš, koji je osjećaj? Znaš, nisi kupio nešto i znam da nije hemijski bilo šta, ne moram da je perem. Tvoje, da. I pojeo sam krušku, kažem ti, to mi je najslađe, ne voće, nego najslađa hrana, nešto lepše što sam se osjetio, kruška, ovo moj dede je to posadio tu. I kažem ti, koliko je to lep osjećaj. I onda, znaš, koliko recimo taj pogled na Dunav. I baš došao jedan momak koji treba tu da kosi, da sređuje i kaže, brate, pogledaj ovo. A ja, znaš, još uvijek znam da je lepo i kao mali nisam imao odnos prema tome. I kaže on, govorim, citiram ga sad, kaže, ovdje ti ne treba ni pivo, ni bensedin, ni rakija, ni ne znam šta, nego samo da sediš i da uživaš. A stvarno vidi se, znači nemoj ti objasnim kakav je pogled. I onda, znaš, a svi živimo po ovim betonskim kutijama, nabijamo se na ovaj beton, umjesto da se malo vratimo prirodi gde nam je mesto. To si upravo sve. Kažem, jedan od prethodnih je isto gost bio, inače vlasnik akvarijuma i tropikarijuma gore na Senjaku. Moj kraj, relativno, tako da znam. I koliko je čovek, vidiš kad priča o prirodi, kažeš čoveče, izuj se i hodaj bos po travi, hodaj po zemlji. Bukvalno ovu temu smo isto prošli. Znači, samo pogledate to. Voleo pecanje, kažem ja volim pecanje i kao šta ideš tamo, nećeš uloviš. Ne, nije, ja sam sportski ribolovac, vratim. Nego je poenta samo da sedneš ovako i da gledaš u vreku, u vodu i to je to. Tako da... Težim ka tome i nadam se da ću sve više i češće sebi to priuštiti. Jako je teško uz obaveze porodične, poslovne, u smislu ovaj podcast obožavam, ali je zahtevno, radi se svako veče, skoro svako veče. Onda kad imaš taj neki jedan dan odmora, stvarno gledaš da odmoriš, tako, ili da se posvetiš nečemu ili nekome, tako da teško je. Ali kažem, na dobrom sam putu i bar sam shvatio šta je cilj. Kažem ti, baš kao što kaže ovaj dečko, ne treba puno, znaš, samo ne treba puno. Lepo vreme, možda malo pun stomak. Ja viš, kažem ti, dajem primjer njega. On sad, kažem ti, bezbrižno spava. Šta će poslije? Poslije će možda malo da se igra. To je najosnovnije, tako. Ti će možda nešto mu baciš, on će da vrati. Pogledaj kako je to jednostavno. Ne treba mu da uzme šapu i da radi ovo, pa da vidi 50 nekih stvari. Ja kažem ti, ja sam siguran, sad ljudi koji su religiozni, mislim da će shvatiti, ja sam siguran da to neka vrsta demonizacije, ovo što nam se... I sad opet i naš odnos koliko ćemo to da prihvatimo. Tako je, opet je do tebe. Da li hoćeš ili nećeš. Tako, ali ja uhvatim sebe, opet dajem primjer sebe.
Ja treba da legnem da spavam, mrtav umoran. I imam u najboljoj varijanti, imam 5 ili 6 sati spavanja. U najboljoj varijanti da legnem odmah, ne provodim se i ustanem kad je navijen sat. I ja uzem, ček da vidim šta je bilo. Aha, evo vidiš ovo, pa klikni ovo, pa klikći na neke sajtove, što je postala, kažem ti, svakodnevnica, kažem ti, potpuno besmisleno. Kao, kažem ti, ovo kad baciš petardu i to pukne i ti kažeš, wow, što je dobro puklo, evo, bole me uši, ali mi je mnogo super, dobro. Ja. Da, kažem ti isto tako, znaš, i verujem da smo svi lako upadnemo u zamku toga, znaš, neko ti stavi naslov, Foto plus video, klik. Pa, naravno, kažem ti, znaš, koliko su mene puta navukli, pa se još iznervim, kao, Što si ušao pa čekao da ti se ne, otvori. Ne, ti bilo je kao preminuo taj, lupam sad, preminuo Michael Jackson, dajem primjer. Ali ne Michael Jackson ovaj, nego Michael Jackson zubar iz Pensilvanije, znaš, i sad ti klikneš tu, ja da ne govorim ovi naši, kao, nećete veriti, ledi krv u žilama, daj da kliknem šta ledi krv u žilama, pevačica u bikiniju na plaži, možeš misliti, žensko na plaži u bikiniju, ali ledi se krv u žilama, jer nije mi se zaledila krv u žilama, ili tako, kažem ti bombastični naslovi, ono, nećete verovati, ono, kao, šta još imaju, kažem ti, te neke fore, kao, ono, Ma bukvalno i to novinarstvo, ajde, ne ulazim u to, ali mnogo si dugo u tome pa vidiš kako ide. Ako hoćeš za neke lajkove i nešto, ti ćeš stavljati te neke komentare, ali to je kratkotrajno, mislim da se tako priča ne gradi, ako hoćeš da budeš ono novinar, kakav hoćeš da budeš, ako hoćeš da budeš ono tabloid, žuta štampa i to, ti ćeš da udaraš to i ljudi će kliktati, mislim, to je valjda priroda ljudska. Tanka linija tu u smislu šta je pravo novinarstvo, šta je. Mi smo sad dobili smo preporuku nekih naših partnera da imamo te bombastične naslove, ne bombastične naslove, nego nešto što uopšte nije u skladu sa ovim što mi radimo. I onda su nas oni ubedili, čak oni to i stavljaju. I sad ja na našem kanalu vidim, pazi ovo. Šta pazi ovo je? Što da ljudi se pazi. Znaš, pazi ovo, ne znam, znaš. Vlada Micov ima hotel za pse. Pazi ovo, Vlada Micov igra u košarku, možeš misliti da je nismo znali. Pa gledam ti onda samo da bi neko privukao. I što je najgore, verovatno ima efekta. Ljudi tako i reaguju, onda samo treba naći balans između tog konstantnog i hroničnog, nenormalnog kojim smo okruženi, sa, kažem ti, ovim mikrosvetom gde treba svi da funkcionišemo kako treba. Ali, kažem, još jednom, prilično je situacija jednostavna. Krenite od sebe, gledajte sebe, ja ovo govorim u svoje ime, jer kažem, uvek je greška u vama, jer kada kažem, jedno da dođe neko sad ovde da nas izbode, pa znaš, ne možeš se snađeš, ali u većini normalnih slučajeva uvek postoji način, uvek postoji drugačija opcija, ne mora sve ovako, znaš, i gledam sebe koliko sam se nervirao, to zaista zvuči jednostavno i to svi znaju, nema šta da pričam, nisu ljudi koji ovo gledaju pali s Marsa. Nekam ti, koliko se nerviramo zbog sitnica, koliko se nerviramo zbog gluposti, koliko ću sada izađem ovde kad mi ovo završimo i onda ću da stojim na crvenom svetlu, onda ću kao, ajde, više, kao, pazi, možeš misliti, ja sad žurim, ako ne stignem negde, bit će smak sveta. Znaš, i upoznao sam bio jedan fotoreporter u Danasu, izvesni Daba, koji ne verujem da gleda ovo, ali tako da nema potrebe da ga pozdravim, ali mislim da je čovjek otišao baš u tom smeru da ne gleda ništa. I onda meni, pošto sam ja uvijek tako bio živac, uvijek stalno negde neka frka, volicija, juri, non stop ovako, i kaže, Lule, ja sam bio isti tako. A sad, i onda mi je dao jedan primer, sad, kaže, ovo iza trubi, a ja ga gledam. Znači, gledam ti, bez bilo kakvih opijata, bez bilo kakvih dodataka, čovjek je sebe doveo u jedno zen stanje, a posle sam se i raspitao, zaista je bio ranije isti takav kao ja, tako da na dobrom sam putu da postanem kao Daba, ko zna Dabu, fotoreportera, legendu, sa Dorćela. Pozdrav ovim putem, da. Tako je, da. Ne, to što si rekao, ono, tipa ustaneš ujutru i prvo što hvataš telefon. I stvarno mogu da se pohvalim da, eto, tu lošu naviku koja je bila, pritom ti imaš masu informacija koje su totalno debilne. Znači, uzmeš telefon i onako, čim si ustao, umjesto nešto pametno da pročitaš, ti čitaš gluposti. Onda sam stvarno imao neki ritual ujutru, 2 sata, nema telefona. Ono gde se još vežbam, to je kada izvedem bagije ujutru, da ne nosim telefon i to mi baš ide teško, iskreno, jer uvek ideš, šetaš ga, umjesto da uživaš u toj šetnji sa njim, kao što ono uživa s tobom, ti uzimaš telefon i onda neku budalaštinu gledaš ali kreće sve od tebe i jednostavno daš cilj, što si rekao, moraš da imaš neki cilj, šta hoćeš. Ja sam potpuno neuspešan u tome i nadam se da će se promeniti ovo što ti, ušao sam, kažem ti, posesivno u to, znaš ti, koliko je ovo, mislim, bolje nego ranije, ali da li ovaj snimak od juče, ili snimamo non stopa, koliko je ovo, pa zašto ovo nije?
pa znaš, sad te komentare u suštini čitam, nego daj da vidim koliko je novih pratilaca, koliko je ovo. I što kažeš, prvo što uradim je ovo. Ali imao sam situaciju opet pre nekoliko godina, ukraden mi je telefon. Na bizaran način mi ukraden telefon, taksista neki ga je zakupao posle u šumi. Prosto ne veruješ kako se to desilo. Ali sam bio dan bez telefona. I sećam se, izlazim tada, izašao sam tramvajem, vozio sam tramvajem, izašao sam kod sajma. I potpuno u haosu, jer treba taj dan i da radim prenos, i neki sastanak, i ovo, i nikog ne mogu dobiti, niti niko mene. I bez telefona, kažem ti, bukvalno sve pada u vodu. I onda se pomeriš sa tim, da nemaš telefon, i tako sam lepo uživao u tom momentu. Kažem ti, odjednom, znaš, čuješ saobraćaj, pa onda pirne vetar. Pa, znaš, ide čovek tebi u susret i ti ga vidiš, znaš. Da, nisi pogao glavu dole. Znači, kažem ti, tako oslobađajući moment sam ja imao taj dan. Naravno, kad sam našao telefon, kad sam vratilo se sve po starom. Da, ali ne mogu da ti objasnim taj mir. Znači, jednostavno, sad više nema izbora. Znaš, kad imaš telefon, ti imaš izbor. Ili ga koristiš ili ne. I uglavnom, kažem ti, svi idemo, nažalost, tom linijom da stalno ima nešto, ili treba nešto, ili zvoni. Srećem ja, kažem ti, meni telefon uvijek isključeno zvono. To mi je navika kad sam radio komentatorski posao da ne zvoni i ovo. I onda se, znaš, par puta se desilo dok prenosa i onda sam rekao, sad će biti isključen zauvek. I to je, kažem ti, dobar način da ide ka tome da, jer će non stop ima tih grupa, samo roditeljskih grupa ima milion, non stop nešto zvoni. Ali kažem ti, taj mir koji sam osetio kada sam se pomirio sa momentom da jednostavno neće moći niko da me dobije, i ja neću moći niko da dobijem naredna 3 sata, možeš misliti, i siguran sam da se nadam da će svi biti bezbedni, i kažem ti, šetam ulicama i uživam u šetnji. I ovdje sam neki sok uživao u tom soku, u ukusu tog soka, znaš, i šetam i kažem, Poli, kako je ovo lepo. Tako da, gledam ti, opet se vraćamo. Toliko je teško doći do te jednostavnosti, ali dobro, to je ta svakodnevna borba svako od nas.